Dragi gledalci i naravno još draže gledateljke, dobrodošli na vašu i našu omiljenu televiziju Happy i u vašu, a i u našu najomiljeniju emisiju Posle ručka. Tema naših današnjih razgovora bit će prevara, ali ne i rastanak. To jednako trebalo bi shvatiti dosta široko. A o novim teškim situacijama, a i starim teškim situacijama koje prolaze naši gosti, čućete danas u našoj emisiji. Generalno, kako nastaviti dalje kad sebe dovedemo do ivice ambisa, kako preskočiti taj ambis i nastaviti sa životom. Moja draga koleginica Milena će najaviti goste i onda ćemo nastaviti da pričamo. Dobar dan i od mene. Sa moje desne strane jeste Milan Bugačić, žrtva Zelenaša. Prvo, dobar dan. Dobar dan. Dosta situacija posle našeg posljednje emisije kada ste gostovali je dosta se dešavalo, pa ćete nam ispričati nove stvari, šta je tu se desilo. Vesna Petković, žena koja je prošla tešku ljubavnu situaciju. Vesna, ispričat ćete nam kako ste prebrodili tu ljubavnu situaciju i da li se može prebroditi takva situacija. Da. Dalibor Zec, samohrani otac, i Ksenija Majkić sa strane advokature. Dobar dan i dobrodošli. A ja sam vas prvo, gospodine Bugačić, htjela da pitam, možemo li da podsjetimo naše gledalce koji možda nisu gledali emisiju, mislim da je bila prošle nedelje, o vašem problemu i šta se novo dogodilo posle toga? Da, bila je prošle nedelje, bio sam gost ovde i ispričao sam potpuno istinu. Ali takav sam čovjek jednostavno, znači jednostavno ispričam istinu. Mako ko ona bolna bila, volim da mi se kaže istina i da kažem istinu nekom. Međutim, sticajem okolnosti... Ali da podsjetimo prvo naše gledalce, kad se to desilo da ste vi tražili od Zelenaša novac? To ima dve... Prvi put. Prvi put, 2,5 godine, kad je, pričao sam u prošloj emisiji, kad je sin te dotične osobe igrao futbol za moj, ja sam 12 godina predsjednik kluba, igrao futbol i prvo je on podišao mi pod kožu i ono dok je mogao, a posle toga je nastavila njegova majka s namenom tom, pošto je se njegov otac, pardon, njegov otac, njen suprug, odrekao njega i ne da mu da živi u kući, znači... I tražila je pomoć za njega. Tražila pomoć za njega, očigledno za njega, znači, mislim... Ali to sam sve kasnije otkrio, plan, taj njen, da ne bi se vraćao ponovo na temu tu reč ljubavi i zavere, s moje strane postala iskrenost. Objasnimo i Ksenije tu i naši gledalci koji možda nisu pratili tu emisiju. Tad je bilo 8.000 evra, tako? Da, da. Prvi zelenaški dug koji se pretvorio na kraju u 24.000 evra. Da, da. Prvi zelenaški dug je bio 8.000 evra, ona je našla preko nekog... A vi ste potpisali ugovor da je 24.000 evra? Ovako, da. Znači, to ona je preko prijatelja nekog iz Železnika našla nekog sa UBA zelenaša. Taj zelenaš ima 43 krivične prijave, sistem okolnosti. Znam je, mi drug radi u policiji, komandir je i čak kad je dolazila kriminalistička policija i rekli su, on se šeta ubom i danas danju, mislim, neopisivo, ali ja nisam znao. Meni je predstavljen kao... A vi ste se dogovorili oko, da bi Ksenija razumela, oko 8.000 evra? Da, 8.000 evra s tim da... On je obračunao i kamatu za određen period. Da, da, ne. On ne smije da ubaci ugovor. Ne, ne, ne. Koja se tiče tako visoke zelenaške kamate, pa onda naknadno mu je sasvim ostali, pretpostavljam ugovor. Po 10% mjesečno da dajem kamatu. Takav je usmeni bio dogovor kad sam sasvim. Pa naravno, to ne smije ugovor da se ubaci, jer zelenaški ugovor i zakonom zabranjeni su ugovor. E, međutim, kad je prošlo nekoliko dana, on je mene pozvao ponovo na UB i rekao da idemo kod javnog beležnika na UB, da potpišemo to sad. Ja kad sam došao na UB, bukvalno kad sam pročitao samo cifru 24.000 evra, rok vraćanja posle 6 mjeseci za stolom kod javnog beležnika, ili ipak javni beležnik, taj sa UB-a je Vesna Blagović čitala. Pa to znači da ste radili založnu izjavu. Da, tu sam dao založnu izjavu i pročitao sam
pročitao sam ugovor za ložnu izjavu i pročitao sam 24.000 evra. Ja sam samo njega pitao šta znači ovo sad 24.000 evra. Jesmo se dogovorili 10% mesečno po 800 evra ja tebi. I to je to, da overimo na ugovor na 8.000. I ne bude za ložna izjava. Ali ne bude na pravoj cifri. A ne kao... Ne, kad kažem založne izjave, vi ste tada dali hipoteku na kuću ili ne? Na sve. Na sve. Kuću, kola, njivu, dve šume i tako. Sticam okolnosti, ja sam njega pitao kod samog notara, kad sam pročitao to, pošto sam dobio papir pre nego što je počeli da potpisujemo, ja sam njega pitao, jel, a šta znači ovo da je 4.000 evra, da moram rok praćanja za 5,5 meseci do 1. septembra. Šta vam je odgovorio na to? On je odgovorio ovako, ma ne brini to, poštovimo mi i naš dogovor. To je čisto formalno. I na kraju koliko ste morali da vratite? Prvo da bi mi skinuli hipoteku. 5. avgusta on je pozvao mene ponovno na upu. I ta više formalnost prelazi u realizaciju. Odnosno, reč usmena ne važi, nego važi ona pismena. A naravno, on je obezbeđen samo činjenicom upisa u javne knjige. To vam je katastar gde se zavodi založni izjav. Ja sam i dalje njemu plaćao kamatu. Ja sam samo rekao, a šta, kako čoveče, 24.000 vratim? Kaže, onda ćeš morati da izađeš iz kući. Ja sam, ćerka mi je podigla malo kredita, radi na putevima Srbije i... I vratili ste to? Vratili smo 18.000 evra. Da bi on skinuo hipoteku s kuće, da bi mogli da živimo. Ostala je hipoteka na njivi i dve šume i kola. On je to pristao, znači na 18.000 da mu iskeširam. I to sam uradio uz prisustvo svedoka i sina, i ćerke, i zeta, i brata, i ono. Znači, to je bukvalno svedoci. Stanite, vi ste kada ste vratili, da li ste potpisali u prisustvu svedoka i da li on vama nakon toga dao brisovnicu da možete da skinete tu upisanu hipoteku na kući. Jer hipoteka se ne briše tako što vi samo platite dug, nego to mora da se provede kroz katastar. A to se radi na osnovu brisovnice. Znači, izjave koje vam poverilac potvrđuje da je izmiren i onda on daje saglasnost da se izbriše hipoteka. Nije mi dao nikakvu brisovnicu, ali je na osnovu tih 18.000... Dao neku priznanicu, bilo kao? Ništa. Sve na reč? Sve na reč. A se držao tog papira, da prostite, kao pijan plota. Pa nema to šta, to ste morali sad vi da se uključite, da se sa nekim konsultujete, da biste zaštitili sebe kad već tolike novac dajete. Kada sad pričamo na tu temu, povodom toga, ne postoji advokat i pravnik na svetu da me posavetuje. Više sam poverovao na njegovu reč i na reč ove osobe što mi je preporučila njega, nego... Na taj papir. Vi ste uzeli novac od zelenaša da bi zbog fudbalskog kluba, da, tako, i da tako bi pomogli jedan tom deo dečaku. Zbog fudbalskog kluba, jedan deo, drugi deo da bi pomogli dečaku. Tog dečaka, odnosno sina njenog. Kad je došao 1. septembar, ja sam isplatio... Ali motiv i glavni okidač je bila vaša ljubav ili kako god prema toj ženi, prema majici tog dečaka. Apsolutno. A njen je plan i cilj bio da... sasvim druge prirode. Da iskoristi maksimum i uvidjela je moju dobrotu i uvidjela moju lakovernost i uvidjela sve da iskoristi do maksimuma i uspela je. Znate kako, javni beležnik kada ulazi u overu pravnog posla, on mora da utvrdi poslovnu sposobnost onog lica koje daje tu izjavu, već šta ste radili. I ona je po vama mogla da utvrdi da imate poslovnu sposobnost, ali nije mogla da utvrdi tu činjenicu šta su mu motivi za ulaženje u toga. I kažem vam, ja sam isplatio... I vi ste isplatili sa taj prvo... 18.000 prvo evra, posle sam brat moj ostrica otišao, on isto sa mnom na ovu, da skine hipoteku s njive, da on otkupi njivu, platio je njivu, mislim očevinu našu, da spasimo sad i njivu. Ostale su šume i auto. I zbog kašnjenja posle nekih 5-6 meseci kamate, rate, nije rata, to je kamata. Imam dokaz u telefonu, sve o čemu se radi. On je meni poslao poruku, pošto sam ja njega obavestio da nemam trenutno da dam 250 evra kamatu, zelenašku kamatu, pošto sam davao, on je rekao,
poslao mi poruku, imam to sve dokazano, sve sam predao javnom tužiocu, to na UB. I bilo je pokrenuto to pred godinu i pol dana protiv njega. Vi ste pokrenuli tužbu? Pokrenuli, međutim, to se drži u fioci, to se više ne vadi, prebačeno kod drugog javnog tužioca. Ne. Samo što... Šta bi trebalo uraditi? Pa ja sam ne znam pravo činjenično stanje. Mi sad ovdje imamo ono što nam se navodi. Priča iskreno malo djelo je skroz neverovatna. Jer ulazili ste u ogromna dugovanja, a bez da ste se konsultovali, gledali da sebe zaštitite. Znači, ipak ste ulagali svoju imovinu i ogromne dugove pravili. Negdje bi bilo realno da ste se u tom pravcu bar sa nekim posavetovali, iskreno kažem. Previše naivno ste pristupili u cijelu ovu priču. Gospođo Majkić, gospodin je verovao ljubav. Pa ovo je naravoučenije. Znači, nadam se da oni koji ovo slušaju, da bar iz ovoga nauče neku pouku. Jer a pouka je, imate... nema ništa na reč, nego na papiru, mora sve da i piše. I najvećim ljubavima ulazi se u bračne ugovore, pa se nešto definiše. I mislim, kako bih vam rekla, jako ste veliku rizik preuzeli na sebe povodom osobe koje realno niste dovoljno dobro ni poznavali. Nisam, to je tačno. Nisam, mada ja opet kažem, ja koliko sam verovo njoj. A da biste uspjeli u postupku protiv njoj, nekog lica, morate da imate dokaze. Znači ja, sve ide na osnovu dokaza. Osobi, ja sam postupku... verovo i njemu. Jer ona je pričala isto što i on. Kao 10% mesečno, sve to, ovo, ono. Ja sam poverovo u tu priču. Ali papir, taj kao papir potpisivanja, sam čin, malo me zaitiriralo i ja sam ga pitao što to, tako, ma to je čisto... E, on meni objašnjava da je taj papir formalan i da se neće nikad realizovati. Papir koji je overen kod notara. To ne može da bude naravno... Ovo vam je pravni osnov za preuzimanje drugih pravnih radnji. To je neverovatno da niste se konsultovali sa nekim ko bi vam pa nisam, to možda verujte, bolje nisam pojasnio. Nijedan i neverujem pravnik na svetu ne bi rekao... Nadam se da bar niste vi platili taksu za notarske usluge. Ja sam platio. A vi i to ste platili. Da, tako je. I u katastru sve onaj prenos i sve ono... Tako da nisam dobio ni 8.000 evra, nego dobio sam manje. Ja sam morao da platim sve to snosio. I kažem vam, zbog kašnjenja 250 evra kamate, što sam nastavio da dajem na preostali dug, on je meni samo poslao poruku, imam je sačuvanu, jer hoćeš da dođeš sutra na UB, da mirnim putem predaš mi šume, koje su vrednosti dve šume preko 10.000 evra, ili ćemo da idemo na sud. Pa vidite kako da vam kažem, reč je osobi, ako već tako kako navodite, koja u okviru redovnog poslovanja se bavi zelenaškim poslovima. Ta osoba odlično zna da neće nigde ostaviti pisani trag kojim će navesti sebe u problem, nego će to uvesti u jednu formu zakonom dozvoljenih radnji. Znači, kao što je izdejstvo da potpišete založnu izjavu gdje će imati visinu duga koja ne odgovara realno novcu koju ste vi dali, nego u sebi konzumira sve te neke kamate za otprilike još da dajete godinu, dve dana, je li tako? Tako je. Znači, vi ste u toj situaciji, šta je on u principu postigao? Postigao je da je zaštićen, da je ima pravni osnov da pokrene sutra postupak protiv vas, a vi nemate ni jedan papir kojim potvrđujete da ste primili iznos manji od onoga što je navedeno u ovom papiru, ni da ste mu plaćali tu kamatu. A izvinite, to je tačno. Jer nigde on nije potpisivao. I sad vi ste pokrenuli postupak pred sudom, zato što eto imate, ali on kroz tu poruku. Javni tužilac tu ne može da utvrdi da ima zelenaškog posla. Kako bih vam rekla, jer ste vi svojim potpisivanjem svi tih papira potvrdili istinu koju upravo zelenaška strana tvrdi, ako me razumete. Da. I ste vi ikad imali ovakav slučaj u vašoj karijeri, u vašoj bogatoj karijeri? Nisam imala slučaj, hvala Bogu, sa zelenašanjem, ali u okruženju znam ljude koje su to uzimali i znam način kako to funkcioniš. Ali ovako poverenje na reč, iskreno, ženi, ne. Ovo ne. Ja ću, ti ćeš. Pa imala sam situacije da su muževi prodavali kuće dok još nije bilo onaj uveden sistem notara, pa se proda kuća, pa se ne vrši provera da li je suvlasništvo, pa se pokrene postupak supruga za utvrđivanje da je raspolaganje njenom imovinom i tako. Ksenije, povodom ove tužbe, da li može nešto da se uradi? Pa kažem, sve se, pogotovo u krivičnom postupku, nema tu, pretpostavlja se svako nevi dok se ne dokaže da je kriv. Teret dokazivanja je na njemu. Znači, on mora da ima dokaze kojim će da potvrdi sve ono što navodi. A koliko razumem, on i sam tvrdi da je imao poverenje u njih i da nije obezbeđen sa dokaz. Ali u dokazivanju zelenaštva, sad pričam, ne pričam ja u vraćanju duga.
Znam, znam, nego sama cifra o kome se radi, odnosno to. Razumijem ja vaše aspiracije. To sa tim, da kad dokažem da se bavi zelenaštvom sa tom porukom i sa 5 ključnih svjedoka. Pa možete da uđete u sudski postupak. Automatski mislim, nisam pravnika, vi ćete mi ispraviti. A vi svakako treba da probate. Da, vi da morate on braniti odgovara svoju za svoje postupke što se bavi zelenaštvom, nedozvoljenim stvarima. To je krivično delo. Tako jeste, je. Jeste. I on, kako mi je posle neki tamo advokati rekli, da on treba za tu cifru, odnosno to je mnogo sad i veća cifra, ali sam ugovor, 24.000 evra od 3 do 12 godina zatvora. Vi imate opciju da se pozivate i na zabludu i da tražite, poništite ove utvrđenje ništavosti, te založne izjave koje ste dali, da tvrdite da ste bili u zabludi, ali na vama je teret dokazivanja. O tome se radi. Znači, sad je pitanje šta vi imate od dokaza kojim ćete potvrditi svoje navode. Koliko sam razumjela, niste pisanim putem potpisivali priznanice pa da se vidi. Ja sam... Značilo bi vam da imate još lica koje će posvjedočiti da to isto lice ima, daje... Verodostojnost tih svjedoka. Jeste, jer to sud opet ima diskrecijno pravo da ceni istinitost iskaza međutim, lica. Taj drugi javni tužilac. Tako je, pa to kažem. Znači, taj u situaciji... drugi javni tužilac što je preuzeo taj slučaj, taj prvi što je preuzeo, on je glavni, on je dao, prebacio kod drugog. Ona je pozvala mene, jedan put i mog sina, ostalih 4 svjedoka. Iako sam predao sve ko je bio, predao su prijavio i kod javnog tužioca, sa dokazima šotovao sam poruke njegove gdje se ukazuje da je on rekao za 250 evra kamate što nisi ispoštovao rok, uzimam ti oba dve šube. Biraj kako hoćeš. Je li to neki dokaz? Pa sad ako nema definisano u ugovoru da nema te kamate, vi onda možete da kažete da je upravo ta činjenica da vas poziva plati kamatu, a da nigde to nije definisano, upravo ukazuje znači, na način može da koristi. Ali on može kaže nisam ja poslao sa svog... Mislim, sad je to već teret dokazivanja upravo na njemu i sa kako će to tužilac da ceni. Postoji ta opcija diskrecijnog ovlašenja cenjenja istinitosti iskaza vašeg. Razumete? Znači, vi morate budete potkrepljeni sa još... Sad nastavit ćemo ovaj razgovor. Imamo gospodina doktora Vojadina Mastikosu, izvršitelja na vezi. Doktore Mastikosa, dobar dan. Da li se čujemo? Dobar dan vama i vašim gledaocima. Nadam se da se čujemo. Čujemo se i vidimo se. Hvala što ste s nama. Da li ste vi malo poslušali našeg gosta, gospodina Bugarčića? Da li imate neku ideju kako da mu pomognemo? Sad je to pre svega problem kako pomoći čovjeku koji je u ozbiljnoj nevolji. Pa vidite, prema saznanjima kojima raspolaže Komora javnih izvršitelja, radi se o sasvim drugačijem stanju stvari i mi očekujemo da će tužilaštvo reagovati pre svega hapšenjem tog gospodina i zbog ugrožavanja krivičnog dela ugrožavanja sigurnosti. On ovde se prikazuje u jednom licu kao žrtva. Međutim, da li je on žrtva od nekih zelenaša ili nije, to je svakako posao tužilaštva da utvrdi. Međutim, on nema pravo da ugrožava sigurnost bilo kome drugom. Konkretno, koleginici koja postupa u tom predmetu je uputio ozbiljne pretnje, zbog kojih pretnje... Gospodin Bugarčić, jeste vi uputili te pretnje? Da. Nismo znali, samo preciznije imena, molim vas, gospodina Mastikosa. Da. Pa ja, gospodin koji je u studiju kod vas, konkretno njegova kuća bila je i pretrešena i bio je i saslušan u policiji i mi očekujemo da će tužilaštvo vrlo brzo istog procesuirati i da će mu biti izrečena zatvorska kazna. Zaista, ovo je prvi put posle toliko godina da imamo u studiju nekoga ko možda s jedne strane jeste žrtva, ali na isti takav način se ponaša prema drugim učesnicima u postupcu. Konkretno, otišao je na... On se i razboleo i ostao bez ičega. Je sad, šta je posle radio, gospodin Bugarčić, ne znam. Vidite, konkretno... Otišao je na grob svog oca, zagrlio spomenik i sa tog spomenika izneo ozbiljne pretnje koji snimak i fotografije je poslao postupajućem javnom izvršitelju.
Takvo ponašanje je društveno nedopušteno i koleginica je podnela krivičnu prijavu i tužiloštvo... Gospodine Masnikosa, samo da čujemo gospodina Bugarčića šta on ima da kaže na ovu temu. To se, to što pričate sada, to je u drugom slučaju zelenaštva. Ovo što se radi na UBU, što sam na neki način nije izvršitelj tu ni izlazio, niti imao potrebe, on je znači definitivno primoravao da to sve isplatim i da mi sve oduzme i to je izvršitelj nije bio na kuću jer sam isplatio to, da li me razumete? I tu izvršitelj nije imao posla. Jer sam sve ispoštovao i više od toga i uzeo mi je preko 40.000 eura za tih 8.000 eura. Ne pričamo o istim stvarima. A o to što pričate sad, to se radi konkretno o trećem zelenašu, koji isto sam preporučen ovako. Došao sam u Železnik, dogovoreno sve, uzeo sam manju količinu novca. Kada sam došao posle par dana, isto za spas nekog drugog, taj drugi znamo o kome pričamo, ja sam došao za sto, on je izvadio pištolj za sto u Železniku, kafiću, sasvim slobodno, prirodno, taj glavni, da kažem, dalje glavni, dalje nije, ne znam. Taj treći zelenaš. Treći, da, da. E, tu se radi o tom izvršitelju. Da je napravio ugovor, napravili su ugovor koji ja nisam imao kod sebe, već je on imao, stavio pištolj i telefon ovako uključio, video poziv. Pozvao je neki broj. Na tom video pozivu slika je bila da se nalazi, i poznaješ ovo kako, se, kako ne poznajem, to je slika ispred detetove kuće. E, kaže ovako. E, kaže ovako. Kaže, imate pravo da birate. Uslov postavlja. Da li je tačno da ste vi prijavili policiji tog zelenaša, da je policija organizovala zajedno sa vama da se on uhapsi i da je organizovano da vi dođete u jednu kafanu, restoran i da ste vi prijavili taj slučaj, da policija je pratila taj čitav slučaj i da na kraju se ispostavilo da taj čovek vama uopšte za tim stolom nije pretio. Da li se to dogodilo? To se radi o... Hvala vam, gospodine Masnikosa. Vi ste se uzbudili zbog ovog razgovora. Nastavit ćemo razgovor malo kasnije. Pa jesam, zato što je izvršitelj ovaj što podržava... Hvala vam, gospodine Jadine. Nije mi pitala čak. A ja sam vas, Vesna, htela da pitam, šta je to bilo da ste prošli kroz tešku ljubavnu situaciju? Ja sam sad onako kao, stala kao šta je to bilo, zato što je to negde moja daleka prošlost. Sve to što mi se dešavalo prošlo je već, da kažem, dosta vremena. U međuvremenu se toliko toga promenilo u mom životu da sad to gledam kao da mi se dogodilo pre 20 ili 30 godina, kao da mi treba malo vremena da se setim te situacije kako je u stvari bilo. Naime, moja životna priča je vrlo specifična. Kada se u mom životu trebalo dogoditi ono što je najlepše, je tako, u muško-ženskom odnosu, kad muško-ženski odnos treba da se definiše na takav način da dvoje počnu da žive zajedno, je tako, da oforme zajednicu, u tom momentu se dešava nešto što je sigurno vrlo retkost. Na pitanje čoveka mog života, da li želim da počnemo da živimo zajedno, ja sam u tom momentu naglas... Koliko ste imali tad godine? Ja sam tad imala oko 25 godina. Znači, to su te, da kažem, mlade je tako godine. Ja sam u tom momentu naglas izgovorila ne. Zašto? Da. A moja kompletna unutrašnjost je rekla da. Tu se dogodio, znači, moment gde sam se ja suočila na jedan opet vrlo, da kažem, specifičan način sa svim onim što ja imam
unutar sebe. Tu su sigurno bili sad sa ove tačke gledišta i sa te distance mogu da pogledam na takav način. Ja sam se suočila sa svojim strahovima, koji su u meni bili vrlo jaki, vrlo dominantni i sa jako puno modela ponašanja koji mi nekako u današnjici živimo, a opet u tim modelima ponašanja mi nismo srećni i nismo zadovoljni. Da li ste se pokajali posle toga? Ja sam se pokajala već za ono pola dana. Šta ste uradili u drugoj polovini dana? Jeste otišli kod tog vašeg čoveka života da kažete da ste pogrešili, da ste se šalili, da ste ga isprobavali nešto i tako dalje? Tu je jedan veliki, moj, slobodno mogu reći, najveći životni slom, gde od tog momenta kad sam ja izgovorila ne, mojoj najvećoj životnoj ljubavi, to je definitivno i dan danas čovjek mog života, ja prolazim kroz jednu veliku patnju, kroz jedan jako veliki bol, koji ja rečima ne mogu da opišem šta sam ja u stvari u tom momentu osjetila i doživjela. Gospodine Dalibore, da li ste vi imali ovakvu neku situaciju? Kao što nam je Vesna ispričala. Nisam Da ste pokajali zbog neke odluke. Ne, vi i vaša žena niste više zajedno. Što se mene tiče, i drugi bi tako trebali da rade, da šta god da urade, da ne preispituju svoju savest i da se ne kaju ni zbog čeg, jer to kasnije ne može da se ispravi, nego da se vode onim svojim osjećajima, ispravnim, pravim, tačnim, i da ne odstupaju od toga šta god da se dešava, da ostanu dosljedni toga što rade. I da su svesni da je to ispravno i da ih ništa ne može poljuljati, nikakvi drugi elementi. Znači, samo da su svesni u svoju ispravnost dela. Dalibore, nekada odluke donesemo brzopleto. Možda je Vesna donala brzopleto ovu odluku? Pa dobro, možda je to više priliči ženama, a što se na kraju kaju. Ali ne treba se kajati za svoj izbor, jer sam si za to kriv. Niko nije... Muškarci nisu brzopleti. Pa u nekim situacijama kad ne razmišljaš glavom, nego na onim što, eto, da želiš da usrećiš nekog ili da učiniš nešto za drugog, e tu možeš da pogrešiš i tu najviše grešimo. I evo, čovek isto što je uradio to za nekoga, čineći dobro nekome i osjećajući se dobro zbog toga, eto kako je prošao. Ali opet, nije loše prošao, gore bi prošao da je na onoj strani ovih što su mu radili to, nego što sad možda pati, teško mu je. Nego je on... Kako, ne razumem, čovjek ostao bez ičega. Kako bi bolje prošao da je na onoj druge strani? Pa i mi posle Balkanskog rata smo bežali svoje države, sad smo povratili državu, povratili slobodu. Daleko ste otišli, gospodine Dalibore. Daleko u prošlost, nego mene interesuje jedna stvar. Ja mnogo ljudi znam, ali i mislim da svako od nas ima prava da donese neku odluku koja možda bude pogrešna, ali ima prava da se kaje, ima prava da proba da ispravi to. Kod vas je to sve jednostavno. Vi ste rešili kraj, više se ne vraćate na tu priču. Svaka situacija je delotvorna ako je nećeš ponoviti opeta. E, onda je to na tebe uticalo preventivno da si ti uopšte, da ne dozvoliš sebi da dođeš opet u takvu situaciju. Zato je dobro da se neke stvari loše dese, da spoznaš sebe. Možda ne možeš ti da uputiš drugoga da ne pogreši. Najbolje kad se svak sam... Gospodine Dalibore, ajde sad da mi krenemo malo da se fokusiramo na vaš problem. Šta se vama desilo? A po pitanju to žena i to medijskog odnosa, to je manje više. Ne možeš ti da utičeš na to kakav je neko. Možeš, napraviš izbor, pravi ili pogrešan. Pa nikad se ne zna ko je, kakav i šta čuči u grmlju, što kaže. Ali što se tiče mene, ja sam u nezavidnom položaju, u nezavidnoj situaciji i stvarno je bezizlazno rešenje, ali se opet nadam u pravdu i istinu i ovim putem da se zahvalim svim aktivistima SNS-a iz centra Novog Sada koji su mi pomogli i našli su
i advokata Marka Marića koji mi vodi sudski spor u pitanju stana jer mi preti iseljenje. A šta se tu dešava oko stana? Pa dešava se to da sam ja tu gde sam rođen, sad mi preti da završim na ulici s malim detetom kao beskućnik i da mi se oduzme dete i znači to je... Po kom osnovu? Pa po osnovu... Te ocenje nam tu da i ona razume da vam pomognem. Po kom osnovu? Pa po osnovu eto što je sud presudio po novom zakonu staru stvar koja je važila. Znači da je onaj zakon koji je bio na snazi u ono vreme ne sme da se dire jer je bio važeći za ono vreme. A ne da se onaj zakon sprovodi... Da li boje, morate nam malo preciznije objasniti. Gospođo Majkić, je ovo moguće da što priča... Pa ja sam ne znam činjenično stanje, pa ne mogu da se izjašnjavam. Stari novi zakon, kako? Pa da, u pogledu uvek se primenjuje onaj zakon merodavan u momentu dešavanja. Sad ne znam šta je slučaj konkretan. Da li boje, morate malo biti preciznije, da bi mi svi razumeli. Da, ali vidim da već ima i punomoćnika s kojim je zadovoljan, tako da... Imao sam punomoćnika s kojim me upropastio i više bio na njihovoj strani, jer da se založio kako treba, to bi bilo drugačije. A zašto vi ne možete više tu da živite? Ne, ja tu živim jer nemam gde da odem. Ja ne bi tu ni živeo da imam gde da odem. Ne bi mi majka tu umrla, stradala. A po kom osnovu ste koristili taj prostor u kome živite? Stanarsko pravo ili šta? Pre toga, opet da kažem, tu je živjela naša rođaka i ona je dobila stan od firme i mi smo tu došli. Tu sam se ja rodio, to je moji su došli, ja sam tu rođen i šta? To su bili bukvalno neoslovni uslovi za život. Voda, užas, grozno, ono sve, katastrofa. Znači, da sam ja narušio svoje zdravlje tu, majka mi je tu stradala, nima gde da ode zdravstveno, se razbolela i šta? Posle majčine smrti sam se ja obraćao tom upravniku koji govori da nije bio upravnik, to je sin od ovoga današnjeg, što drži radnju tu, znači ulazila je voda sa ulice, ja sam se vratio, rekao, ulazi nam voda u zgradu da se nešto po tom pitanju uradi. On je trebao da se zove... Na koga se vodi taj stan? Ima li taj stan vlasnika? Pravni osnov, znači moja mama je... To su podrumske prostorije. Tako je, zajedničke prostorije, što su pre bilo vlasništvo grada, pa je prešlo u vlasništvo stanara. I šta? I oni su vama dali to ugovorom ili vam nisu dali? Mama imala pola-pola saglasnost, ali u toj saglasnosti, u toj godini, po tom zakonu i po toj odluci je važeće, jer se odluka svodi na većinu površine kvadrature zgrade. Da je vlasnika posebnih delova. Važeća odluka. Vlasnika posebnih delova. A sada se računa po 2/3 vlasnika stanova. Znači, to je razlika. A sud je presudio onaj zakon u ovaj zakon. To je, primenio je zakon novijeg datuma na situaciju koju smatrate da je. Ali sad je tu samo pitanje, ne mogu da ulazim, zaista nezahvalno se izjašnjavam pogledu činjenica, malo su konfuzno prezentovane. Tu je sada pitanje, to je vaša majka imala kao neko stanarsko pravo, a sad se postavlja pitanje, stanarsko pravo se ne nasleđuje. Ne, majka je po ugovoru stoji da se zajedničke pretvaranje zajedničkih prostorija u stan. Da se daje mami, da se daje mami bez ikakve naknade da se upiše u zajedničke knjige kao vlasnik. Je li upisano? Ne, mi smo, kako se zove, po pitanju toga bili u nezavidnom položaju i nismo imali sredstva, eto to da završemo do kraja. Ja sam ušao u postupak ozakonjenja i legalizacije po zakonu, tako je, koji je u toku. Još uvijek nije rešeno, to nije ni ovdje. Tako je, tako je. I onda u tom postupku sam vidio da je i taj otac od tog što drži radnju ušao u taj postupak da mi i tu minira. I onda su rekli, oni tamo kaže, i da ti ovo prođe sve, ovaj će da se buni i kreće od nule. Znači, bukvalno ja ne znam, s moje tačke gledišta i od gospodina, da su svi kao on i ja, daleko bi svet bio bolji. Jer uvek treba trčati ka nekom da mu pomogneš, da učiniš dobro delo, jer time si učinio više sebi. A ne da isteruješ nekog da ga još mu namećeš još veći jaram na vrat. Znači, to je
nesnosno i to je ono za svaku osudu. Samo ja da pitam. Vi niste, znači, se upisali, odnosno vaša majka je u katastar. Nije. I sad ste rekli da niste imali sredstva. Kakva sredstva? Odete i upišete se. Pa ne, nego to je trebalo da se sprovede do kraja. Majka, eto, tu nismo bili u ovoj prilici da to završimo, da se plate te takse. Onda na osnovu tog ugovora je dobijeno ono rešenje o nasleđu i poklon za ovaj, kako zove, da se plati porez. Porez na prenos. Tu nismo imali to da platimo. Čekajte, ja ne razumijem. Kakav poklon? Nije to poklon, to je porez na prenos apsolutnih prava. Vi ste uložili neka sredstva i napravili ste od zajedničke prostorije stambene prostorije. Tako je, to sam ja posle mamine smrti, da, sve renovirao, sve uredio i onda šta? Ja se pitam, evo, pitam i te vlasnike i pogotovo tog jednog što je glavni kalabukan tamo, što je maho i papirima kad se betoniralo, radilo, umjesto da se sišao, kaže svaka čast komšije što ovo, hoćete od ničega da napravite nešto. To je čast svakome. I kako se zove, on je, kaže, mi ćemo to sad da izdajemo. Sad kad je bio sastanak, devojka je došla trudna, to je bio decembar mesec. Dalibore, nastavit ćemo o tome, a sad ćemo prvo pogledati jedan prilog koji se naziva Oproštaj. Ljudima kojima ste dali mnogo šansi u životu i koji su vas svaki put povredili, kojima je svaka vaše opraštanje bila šansa za novo maltretiranje vas, dakle, oprostite čoveku, samo mu date novu šansu da vas ponovo maltretira. Vi sa te strane ne dugujete ništa. On je taj koji duguje vama. Vi taj dug koji on duguje vama nećete od njega tražiti. Predaćete ga Bogu. A Bog od njega neka naplati dug. A vi ćete mu dug oprostiti i otići ćete od njega dalje. Gospodine Dalibore, zbog čega je došlo do rastanka sa vašom ženom? Pa ona je sama i izašla i, ako reći, eto, u neku ruku je mene Bog spaso. Ona je vas ostavila, tako ili kako? Ostavila meni dete, da. Pa nije mogla, eto, da podnese to, da ima dom, kuću, da imamo struju, grejanje, vodu i to. A šta je ona uvijek žena? Je bila nezadovoljna. Želela da živi u šumi, šta? Na livadi? Ne, želela je opet da ne bi govorio šta i kako. Pa život koji je živjela pre toga, jer ona je živjela u istoj ulici preko puta, to je balkonski stan. Dalibore, vi morate nam objasniti, neko nije gledao emisiju kada ste gostovali prethodnog puta, tako da morate nam objasniti šta je ona želela, šta joj nije odgovaralo da je izašla iz vašeg Pa ja, na primjer, ja sam sad 40 godina. Ja ne mogu, mislim ne mogu. Ja sebi, ono, nisam da živim život od 20 godina. Znači, prošao si kafiće, prošao si ono landranja, lumperaljke i to. Znači, imaš nešto što je važnije u životu nego od provoda. A ona je želela da izlazi? Pa da izlazi, da ide po kafićima. Znači, evo, da sedneš na kafu, to je 200 dinara puta svaki dan. To su ti režije za ove račune. Da platiš struju. Ako pušiš cigare, to ti je isto ono... U stvari, to je bio financijski problem, ako ja shvatam dobro. Niste imali zajedničkih para da živite nekakav kompromisni život. Malo kafića, malo stana i voda i šta god. Našla bi se sredstva i za to, ali šta? Ti, na primjer, da bi zaslužio nešto, moraš da učiniš da doprineseš tom domaćinstvu gde si. Znači, da opereš, da složiš, da skockaš. A ona to nije radila. Kašike u kašike, viljuške u viljuške. Ona to nije radila. Znači, sve da to stoji kao u restoranu. Ona to nije radila. Pa ne, o njoj je to bilo tenzično što je u stvari normalno. Ali u stvari tvoja je sramota kad neko mora da ti govori šta treba da radiš, a ti se nalaziš u nekom okruženju gde sam vidiš da treba se usisa, da se skloni, da se počisti. Ne, pa ne. Nije htjela da radi po kući. Sve je terala vas da budete i domaćin i domaćica. Htjela da radi kako je on želeo. Ona je bukvalno svaki dan po ceo boiler tople vode saranjivala. Meni je struja mesečno bila 50 evra. Sad, od kad nje nema je 1.500 dinara. Eto, samo to. Ne kažem ja. Ali uradi ti sve ono
ne šta ja zahtevam, nego šta se bukvalno traži za jedno domaćinstvo da bi funkcionisalo. I ovaj... Ona radila negde nije? Ne. Nego sve je radila kontra. Sve je radila ono, ako je ti kažeš ona, ko da nisi rekao. Znači onda to stvara bukvalno... A ona kad vama nešto kaže, da li vi to prihvatite, uradite ili ne? Kao da vam niko ništa nije rekao. Pa ona niti šta mene pita, niti šta... Ovaj, pa kaže, uradite ovo, uradite ono. On se uradi ovo, uradi ono. Idi, ne znam, na pijacu, samo poslugu. Pa nešto se, pa evo, ja, na primjer, ne moram nešto na utru kad ustanem da se pridržavam nekog rituala ili da pušim ili da pijem ili da jedem odma. Ne moraš ništa, jer to ti sve stvara zavisnost. Ako si zavisna, znači ti nisi svoj, nego zavisiš od toga. A ona je zavisna, mora da prvo jede, da se našminka, da popije kafu, sve to. I to prođe, to uzme vrijeme. Pa kako ćeš ti u 7 sati biti na radnom mjestu? Ona čekaj, rekli ste da nije radila, da nije bila zaposlena. Nikad. Šta će onda, na kom radnom mjestu 7 sati je trebalo da bude? Ako ne, nije radila. Ne, kako ćeš biti na radnom mjestu ako sat vremena piješ kafu, a ustaneš u... Maj... Dalibore, da li je ona brinula o detetu? Pa, sačuvaj ti Bože, ali nije, ali nažalost što nije jedina takva. U kom smislu? Pa dete padne, dete ovaj... Ona jede, dete gleda. Znači, prvo trebaš da si za nekog drugog privržen ko je nemoćan, a ne za sebe. Ti ćeš lako doći na red kad sve pozavršavaš, onda si ti na redu. Tako ja gledam. Pa ne mogu ja sebe staviti na ovaj prvo mjesto. Ja nisam razumeo. Ona jede, a dete gladuje. Pa dete ono gleda i njari se. Pa skuvaš mlijeko, napraviš onaj prašak što pravi dokrana, pa mu daš. A ne da ono prvo sebe gledaš. Dalibore, da li ste vi razgovarali o ovome svemu što vama ne odgovara u vašoj bračnoj vezi? Vi niste bili u braku, nego u vam bračnoj vezi? Da. Jeste razgovarali o tome šta vam ne odgovara u vezi? Jeste rekli ovo sve što ste nama sada rekli da vam ne odgovara? A ne vredi to ništa. Ne vredi to ništa. Znači, rekli ste? Pa ne reku, nego ponavljaju iz dana u dan, non stop. Kad nešto ne dopire do nekoga, onda te izvuče iz takta. Mislim, nema tu života. Jer... Vi ste to ponavljali iz dana u dan i onda kada je njoj to dosadilo, ona je okrenula leđe i otišla i ostavila vas. Pa ja sam imao sreću eto što ona nije sposobna samostalna da meni centar dodeli dete. Jer da je ona zaposlena, da je samostalna, da ima nešto svoje, sigurno ne bi dete meni pripalo. Ne bi ga ni imao pored sebe. Je li tražila ona opšte starateljstvo na deteta? Ona je eto potpisala da dete ide u ovaj hraniteljsko, kako se zove, dok se ne utvrdi da li sam ja otac, ali to je nagovoreno od strane centra, jer zna njenu situaciju. Vrlo zanimljiv i simpatičan prilog, gospođo Ksenija. Šta kažete vi na ovo? Da li je žena u pravu? Ovaj daje jedno, drugi daje drugo. Koliko ste ovakvih ili sličnih situacija tokom svoje karijere koliko imali? Koliko se razvode zbog prevara? A prevara nije sada baš tako dominantan motiv za razvod. Koliko je opšte narušenost tih međuljudskih odnosa koji može bude uzrokovan nizom faktora. Tu imate i ekonomske faktore kao dosta dominantne u tome. To smo čuli kod gospodina Zeca. Da. I ovaj neslaganje karaktera gdje ne postoji uzajemno poštovanje uloga pa neko smatra da treba nekome da kaže kako treba se ponaša pa iznevernost očekivanja. Mislim, postoji niz nekih okolnosti, ima između ostalog i tih prevara. Tu je mnogo jače i dominantni razlog emotivna prevara i to sam imala kod muškaraca, nisam imala do duše u praksi slučajeva kod žena. Šta je to emotivna prevara? Pa emotivna prevara je kada ste vi sa nekom osobom već u nekom emotivnom odnosu. Znači nije samo na nivou afere, nego je na nivou emotivnog odnosa koje razvijate sa drugom osobom paralelno dok ste u braku, pa se odlučite da vam više taj brak ne odgovara i želite da taj brak prekinete. Onda imamo situaciju povređene druge strane, pa to su baš mučni momenti. I onda... To su paralelne veze, ako sam ja dobro shvatio. Jest. Dobro. I onda jednog momenta neko od tih partnera poželi da tu bračnu zajednicu prekine. Ali, kažem, to su kod takvih vrsta prevara. Sve ste vi pomenuli, ali po meni ste zaboravili, odnosno preskočili jednu stvar, a to je monotonija u braku i u životu.
Pa tu moramo da preuzmu odgovornost obe strane. Znači, jer vrlo je zanimljivo da smo skloni da uložimo dosta energije u uspostavljanje novih odnosa, a tu istu energiju ne želimo da uložimo u postojeći odnos da ga poboljšamo. Zašto ne želimo da uložimo tu energiju u postojeći odnos da ga poboljšamo? Vi ste imali jedno vrlo zanimljivo iskustvo. Meni tu nešto nije jasno. Vi ste u stvari bežali od ljubavi, od sreće. Vi ne volite da budete srećni? Pa dobro, ja u tom momentu priznajem da sam pobegla. I tekako volim da budem srećna, ali jednostavno su bile takve okolnosti i takav moment da ja u tom momentu za to nisam bila spremna. I iz tog što ja nisam bila spremna, povređujem drugu osobu. Ja sam muškarac i ja razmišljam muškim mozgom. Vi ste tada odlučili da se ne udate, ali nigde nije pisalo da niste mogli da... Nigde ne piše da niste mogli da živite zajedno, da se zabavljate, da se viđate jedan put nedeljno, dva put, nije važno, jedan put mesečno, da održavate tu vezu. Dok vi u svojoj glavi ne shvatite da li hoćete da taj vaš život bude zajednički narednih desetina godina ili ne. Da, ali mi... Vi ste presekli to? Jeste, ja sam u tom momentu rekla da ja nisam spremna, ali sa svim tim što sam ja izgovorila je tako u tom momentu, mi u drugoj osobi budimo ono što ona ima u sebi. Ta druga osoba se sigurno našla da je povređena. Dobro. Sa tim kad mi kažemo da ne želimo i da ne prihvatamo. Ali ako se ta druga osoba voli, ona će biti strpljiva, pa će sačekati da ta odluka o zajedničkom životu sazri u vama, pa će te nastaviti zajednički život. Naravno, mislim, ljubav je mnogo, mnogo jedna ozbiljna stvar. To se ne nalazi na ulici. Ideš ulicom i nađeš jednu ljubav, pa tamo drugu ljubav. Ljubav je nešto što smo dobili samo zahvaljujući sreći nekoj, neko će reći s nekim drugim silama. Ja mislim da je sreća u pitanju. Tako je, ali ako unutar sebe imamo jak ego i ako nismo navikli da budemo odbijeni, i tekako dolazi do unutrašnjeg povređivanja i da tu dolazi do jednostavno odlaska i prekida te veze. U ovom slučaju je bio jedan izuzetno jak ego, muškarac koji nikad nije navikao je tako da bude odbijen. On je uvek bio taj koji je bio na samoj, da kažem, viseni. I ja sam odbila jednog takvog muškarca. To meni priča. Da li vama priča? Pa mislim, to je normalno. Ja, ajde kažem, imam neku dosta bogatu biografiju na tu temu. Ali sam bio odbivan mnogo puta. Dobro. I opet, evo, živi, zdravi, nastavljamo veze, ljubavi, tražim. Svakako, svakako, ali... Imam taj kapacitet za ljubav, ja hvala Bogu, neograničen. Tako je, ali nastavlja se, ide se u neku drugu vezu, je tako? Ne ostaje se u tom odnosu, ako je vas neko odbio, neka žena da vas odbije, pa vi ne možete ostati i dalje sa njom u odnosu, je tako? Ja opet ne razumem. Znači, vi ste mene mogli da odbijete kao bračnog partnera. Da. Trenutno. I da kažete, ajde da sačekamo još malo. Ja, ako mi je stalo do vas, i ako mi je lepo s vama, naravno da ću vam strpljivo da sačekam. Tako je, tako je. Ali ja govorim o nečemu što je izuzetno jak ego, koji preko odbijanja neće preći. O tome se radi. Koliko god bila ova velika ljubav, ego je nešto što je vrlo opasno unutar nas. I ako je jak i naglašen, tu stvarno onda dolazi do prekida. A šta je vas opredelilo da se zaljubite u nekog koji ima tako jak ego? Koje su to druge karakteristike i kvalitete koje je ta osoba posjedovala? Da ste vi registrovali ego, ali ste rekli, dobro, ja sam... Da, ljubav dolazi, to ne zavisi od naše volje. Nije to, to se desi. Ja vam se zahvaljujem na ovom pitanju i ovo pitanje je fenomenalno. Upravo taj jak ego koji je imao taj muškarac, u tom momentu sam i ja imala jak ego. Jer mi jedni u drugima, mi se upravo tako privlačimo sa tim što imamo unutar sebe. Znači, taj muškarac koji je imao izuzetno jak i visok ego, u tom momentu i ja isto imam jak i vrlo visok ego. I sa tim odbijanjem i sa tom reči ne, dolazi do nečega što je vrlo ozbiljno, do mog unutrašnjeg kraha i gde taj moj ego se bukvalno rasparča na najmanje delove. Gde se suočavam sama sa sobom, sa onim što imam u sebi. Znači, ta dva ega, oni se sudari ovako kao jarčevi na brvnu. Dakle. Veza. Nije to. Veza je ovo. Upravo to. To. Upravo to.
upravo to, ali jednostavno je tako bilo. Mi se upoznajemo u tom momentu kad on ima izuzetno jak i visok ego. Zasigurno, to sad mogu reći da je i kod mene bio taj jak ego. I mi da bismo živeli čistu ljubav, otvorenog srca, mora doći do tog momenta da se taj ego bukvalno, da kažem, razori na najsitnije moguće delove, da dođe do otvaranja srca i da napokon dođe do čiste i zdrave ljubavi. Koliko ste vi bili u toj vezi? Koliko je to trajalo? Ta veza je trajala 2 godine. Ako znači, da 2 godine nešto... nismo došli do tih razbijanja ega? Najverovatnije niste treba da... Niste 16 godina, 25 godina. Tako je, tako godina. Je. Tako je, ali nažalost, do velikih životnih promjena dolazi onda kad mi negde osjetimo dno. Pa možda čak i kad malo padnemo ispod dna, da bi se suočili sa svim onim što imamo unutar nas. A to stvarno nije lako i to je vrlo, vrlo teško. I u momentu kada se mi raspadamo i kada se u nama upravo raspada ego, mi prvo treba pod znacima navoda da se raspadnemo, da se očistimo od svega onoga što se u nama nagomilalo. Puno tuge, puno straha, puno bola, puno raznih osjećaja koje smo mi osjetili, doživeli kakvi i u toku detinjstva. Kakvi mi izlazimo kad se to sve raspadne? Kakvi smo sutradan? Sutradan smo rastavljeni, bukvalno. Znači, to je, ja slobodno mogu reći, dno života. Da. Izašli smo iz dna. Kad počinje da nam bude bolje? Počinje da nam bude bolje kad krenemo da se suočavamo sa svim tim što smo osjetili. Bukvalno, emociju po emociju da osjetimo unutar nas, da se suočimo sa svakom emocijom i svaku tu emociju da prihvatimo da je naša, da je u nama i čak u tom momentu dolazimo i do zahvalnosti što je došlo do takvog kraha, da se to unutar nas apsolutno sve očisti i pročisti i da napokon počnemo da živimo iz svog unutrašnjeg zadovoljstva, svoje unutrašnje ispunjenosti i da unutar sebe osjetimo napokon ljubav. Da nam nije potrebno da sad neko bude pored nas i da nam čini da bismo bili u ljubavi. Vesna, koliko vam je takva situacija koju ste prošli značilo za uspostavljanje novih veza koje ste ulazili? Svakako da mi je puno, puno značila, jer o čemu se tu u stvari radi? Znači, kada mi pročistimo sebe i svoju unutrašnjost, recimo ako mi se suočimo sa svojom najvećom tugom i sa svojim najvećim bolom, i kad mi prevaziđemo osjećaj tuge i kad prevaziđemo osjećaj bola, ja sam sad dala te dve emocije, nama u život kasnije dolaze osobe koje su isto to prevazišle. I mi onda možemo da napredujemo u muško-ženskim odnosima, da kroz muško-ženski odnos više ne prolazimo. To bi značilo da mi privlačimo slične ljude nama. Upravo tako, upravo tako. To što mi imamo u sebi, mi ćemo upravo da privučemo takvu osobu koja isto to ima u sebi. Evo, gospodin Bugarčić ima u sebi mnogo dobra, privukao je gomilu zlih ljudi. Gospodine Bugarčiću, šta vi kažete na ovo što je rekla gospođa Petković? Vi ste privukli gomilu loših ljudi. Pa jesam, mislim da sam lepak postao za ono, da se to osjeti, da se to primeti. Veoma brzo primete to, pogotovo ko je namazaniji, ko je malo više ovako, ono, dosta brže primeti kakva sam osoba i počinje da ne kažem manipuliše, nego jednostavno iskorišćava tu dobrotu. Iskrenost, znači stvarno, ono, malo mi je to, takav sam rođen, takav sam vaspitan. I eto, znači to je to. A što se tiče ovog gospodina malo pre što se javio, vidim da je upućen od izvršitelja iz Valjeva to. Zbog toga tema nije bilo prvi. Mi smo pričali o prvom ovome Zelenašu. Za kojeg ste podneli tužbu? Tako je, podnela tužba za zelenašenje. A vi ste vratili... Vraćeno sve, to je... Prvom zelenašu. Tako je. I to stoji u fioci, nečijoj fioci stoji već godinu i 7-8 meseci. Jer to...
Je li to razumno, taj godinu i 7 meseci? A mi imamo sada jednog... Ali dolaze drugi... Gospodine Bukačić, imamo jednog gledalca na vezu, pa ćemo nastaviti razgovor. Prvo, dobar dan i ko nam se sada javlja? Dobar dan. Dobar dan, u programu ste. Da li imate neko pitanje za naše... Ja se izvinjam, ovo je duga priča, ali u 4-5 rečenica ako mogu. 2005. godine preduzetnik pravio je 4 stana, ugovori, mnogo je prevaranih ljudi. Bilo je na televiziji 2006. na RTS-u 1, Olja Budisavljević je vodila intervju sa mnom lično i sa mnogo njih. To je Južni bulevar 128, bilo je planirano po svim ugovorima, od banke, dozvolu, sve živo redom je imao, kako je imao, ne znam, nija. Prevareni, ne samo ja, nego mnogo nas. Južni bulevar 128, planirani 4 stana, sada je 7 spratova po 4 stana. Miljković, Fić... Miljko Filipović iz Žarkova i jedan njegov kolega. To su napravili. On 2-3 dana bude u zatvoru, gospođo, pa izađe. Ne smemo da spominjemo imena, sem ako ćemo da hvalimo nekog. Imate li neko pitanje? Pretpostavljam da želite pitati gospođu Kseniju. 2005. 2006. je bila na RTS-u u 19:30 kad je dnevnik bio. 15 godina se ja su 20 godina. On je oslobođen. Krivične odgovornosti. Prijavljen je na penziju od 15.000 dinara. Da li imate neko konkretno pitanje za naše... Pa da li to može u ovoj državi od 4 stana da se napravi zgrada od 7 spratova po 4 stana? Hvala vam na uključenju, Ksenija, da li ste upućeni u ovaj slučaj? Pa ne, ali takvih prevara je bilo. To je između ostalog javno beležništvo je uvedeno da bi se podigao jedan nivo pravne sigurnosti, jer oni su u tom periodu u toku izgradnje, pretpostavljam, više puta prodavali. I ja sam sama bila... isto u silnim postupcima gdje smo imali dvostruke prodaje stanova. Nekad je to išlo samo overa pred sudom, pa onda tu sud nije utvrđivao sve ove činjenice koje danas javni beležnici proveravaju. Imate sad i jedan sistem provere da se vidi da li je povodom iste prometovano, pa se to unosi u klauzulu i slično. A nekad se samo radila overa potpisa i zbog toga su se dešavale česte malverzacije. Ja razumijem gospođu da je izuzetno ogorčena i mnogo ljudi bilo prevareno koji su davali novac, onda su ti isti investitori taj novac nisu ni završili zgrade, pa su onda ljudi ušli u postupke i tužbe i krivične i oni nemaju nikakvu sad u osnovi pravdu niti satisfakciju. To što ona pominje, ona ne može da naplati taj novac od njega zato što je on sad, koliko sam razumela, penzioner. Odgovorili smo našoj gledateljki, gospodine Bukačiću, da pomenemo tog drugog zelenaša. Zašto ste uzeli novac od drugog zelenaša? Pa, i da li ste vratili? Da, i preplatio. Prepatio. Ali malo mi je sve ovo čudno i pitao bih i advokata kako, mislim, po ovoj priči, kako je gospodin rekao, izvršitelj, kako dolazi to prvi, drugi, treći dolazi na prvo mesto i izvršava se. Znači, prođu nekoliko godina te ovaj treći, znači, da li to postoji nešto... neka ono. On je naveo, na primjer, konkretno to za smet, mislim, šta, ne razumem. On je pomenuo trećeg zelenaša od kojeg ste... Tako je, kojeg sam ja, mislim, rekao istinu, da u sprednju treći zelenaš je primorao to i odmah je aktiviran javni sud i odmah je aktiviran, znači, odmah je po što hitnijem postupku. Meni, kad sam bio u bolnici, majka je primila to rješenje i kad mi je pročitala, ja jesam poslao mail, pošto nije se javljala Snežana izvršitelj, da ne pominjem imena, ajde, pardon, nije se javljala telefon, poslao sam mail. Prvo što sam poslao, to možda se proveri, molio sam da pusti još nekoliko dana, da izađem iz bolnice. Da imate gde da živite. Da imate gde da živite. Da snađem se negde da smestim porodicu. Nije to samo isterati na ulicu. I u drugoj poruci je bilo, naravno, i vi ste verovatno roditelj, pa zar bi dozvolili takve stvari da isterate na ulicu, a da ne sačekate 5, 10, 15, 20 dana da budem u mogućnosti bilo kakvoj. Jer ne mogu ja iz bolnice da funkcionišem da bih smestio porodicu. Oni su uradili kako su uradili.
njima je zasmetalo što sam zagrlio očev spomenik, da je živ, zagrlio bi njega, traži oprošta ili ipak to je njegovo. Jer ja nisam dobio na lutriji tu kuću. Ipak sam nasledio ja to. I prepravljio je naravno i dograđivo i sve to. To je način, ono, a nijednom trenutka nije mislim, pričao ono, nego samo zagrlio spomenik. Pa šta zagrlio spomenik? Mislim, ne razumem. Očev sam, mog oca sam zagrlio spomenik. Nije grlio... problem što ste zagrlili spomenik. Problem je poruka koju ste uputili toj izvršiteljki, ako ja dobro shvatam. Tako sam ja razumela. Možda grlite spomenik, to je vaša stvar. Poruke bile su te sadržine, znači molba da pusti me da izađem iz bolnice. To nije za suđenje. I da, naravno. A druga? I druga je bila, jeste verovatno i vi roditelj, kako bi bilo to vama da se dešava, da ste nemoćni, vezane vam ruke i treba da mi isterate porodicu na ulicu. Eto. Isti slučaj. I u stvari, to se i desilo, to drugo. Ako je tako, ne inkriminušaš. Da li, ja ne znam sad opće činjenično stanje. Prvo smo pričali o prvom slučaju, pa smo tu govorili da smo išli kod beležnika. Do trećeg godine smo bi došli. Ja i ne znam o čemu se radi, iskreno. I ne znam kako je opšte, nisam razumela da je izvršitelj koji se javio pominjao toliko stvari kao što ste vi naveli. Iskreno, čovek nije se obazirao na to da je to u ekspresnom postupku i slično. On je rekao da ima drugačije informacije o ovome što vi pričate. Nije se na taj način izjašnjavao. Ja ga nisam razumela da je to napominjao na taj način. A ovo što vi sve navodite, ako smatrate da nije bilo elemenata, onda ne treba ni da se plašite. Druga stvar, izvršni postupak zakona o izvršenju i obezbeđenju tačno navodi kada se daje prigovor. Ne znam na osnovu čega vam je iniciran izvršni postupak. To ne znam. Ne znam kako je došlo do sprovođenja izvršenja. To se, izvinite, nije... Tako da ne mogu u tom pravcu da se izjašnjava, ali vi imate zakonsku mogućnost da stavite prigovor ili ne znam, mislim, nikako je rešenje da li na osnovu izvršne isprave, da li na osnovu verodostojne, to ne znam. Znači, vi imate zakonsko pravo da izjavite prigovor, da istaknute već činjenice na osnovu kojih se pozivate, to što ste pisali, to može da bude razlog da izvršitelj možda ne preduzme u određenom roku. Ali i on ima isto svoje zakonske ingerencije i ovlašćenja na osnovu kojih postupa. Znači, moramo znati pravo činjenično stanje. Ovdje vi prezentujete jedne činjenice, ali moraju da postoje kompletne spise da bi mogla da dam... U ovom trećem slučaju, što je gospodin pomešao sa prvim što sam pričao, očigledno, u ovom trećem slučaju nije se radilo o ugovoru o... da kažemo za... Gospodine Bugačiću, nastavit ćemo razgovor. Sad ćemo da pitamo gospodina Dalibora, da li majka posećuje dete? Pa ima ona pravo na to, ali što se tiče svega toga, ja bi... Jedno je da li ima pravo, da li dolazi na posete da vidi dete? Pa ona više inicira samostalno, što ne znači, ne zavisi od nje da li će dete da spava, da li će neke da se ima svoje obaveze, da li treba se presvuče, da li je koje vreme doba dana. Ona je tako sve po sebi, kako je zgodno, tako radi. Ali manje više... Kako mislite kako je zgodno? Pa nazove tako u 10 do 10 uveče, kao je dovedi dete ili u 5 posle podne dete spava. Ili, znači... Koliko dete ima godine, izvinjavam se. Dete ima 3 godine. A kad nazovem ja nju, tad i tad, evo, tu smo, ona, ono, ne dođe. Znači, čak nije dolazila ni na viđanje u Centar za socijalni rad. Nije dolazila na vreme. Koje razloge je navela? Pa gužva u saobraćaju, nisam se naspavala, boli me glava, ne mogu da stignem i tako te neke stvari. Onda sam ja njoj zakazivao i kod doktora te preglede. Ni na jedan nije otišla, ne uzima terapiju. Pa kod ginekologa uopšte nije ni bila kad se dete porodilo, a dete joj je spaslo život time što se porodilo i što su joj našli tuberkulozu, oba plućna krila. Da nije to bilo, ona bi bila pokojna. A sada se vratim na ovo što mi je ključno. Znači, da mi preti, ja ne znam, ja sam u bezizlaznoj situaciji, da se nađem sa detetom na ulici i da mi oduzme kao beskućnik i da mi Centar socijalni rad oduzme dete zato što eto neko se drzno zbog svoje samovolje. Samo moram da pitam gospođu advokata. Meni tu nešto nije jasno. Gospodin ima prava da iznajmi stan. I
upiše se tu na toj adresi i on tu živi sa svojim detetom, sa Erom, s Perom, s njim god hoće. Na on je u državini toga i onda je on jak tu pravo se, ne znam, on spominje neku sudsku odluku da je bila. Ja sam dobio presudu, sad se vodi postupak nov, gde će se istina i pravda isterati. Nadam se, ja verujem u sudstvo i ovom prilikom, eto, da se zahvalim i Srpskoj naprednoj stranci. Oni su se zauzali za mene bez ikakve moje dužnosti ka tome. I ne znam šta da kažem. Znači, to mi je ono goreći... Šta sam ja htio da kažem? Da vama ne mogu da oduzmu dete ako vi iznajmite stan. Koliko ja znam pravo. A ne to, nego sam ja stan. Ne mogu da, naravno, da ne može da... Bezuslovni prostor sam preuredio da centar, kad su došli da vide da je to uslovno sve, i oni su na osnovu toga meni dali dete da živi sa mnom, jer imam uslove za život. A sad mi neko oduzima te uslove za život zbog tvog čefa. Taj predsednik skupštine stanara. Tako je, i ovaj drugi što je to u saradnji sa njim, bivši predsednik. Šta sam ja htjela kaže? Vi nećete izgubiti starateljstvo ako izađete iz tog stana u kojoj ste uložili neku n količinu para, a niste se obezbedili nikakvim papirima, što je naravno pogrešno. Ja nemam gde da odem. Imate da iznajmite kuću, stan, ovde, onde. Pa s čime da iznajmite? E, pa to je druga stvar. Ja sam socijalni slučaj. To je druga stvar. Znači, vi nemate prihode. Tako je. Vi niste zaposleni. Još su mi... Vi niste zaposleni? Nisam zaposlen, ali tako mi upadne neki posao od prijatelja i uzem koji dinar tako zaradim. Inače sam haos majstor, sve znam sam da radim i po pitanju toga se snađem. Ali ja nisam zaposlen i što kaže, nemam stalne prihode. Gospođo Ksenija, da ga zapošljavamo negdje. Pa mislim da je radno sposoban i koliko mogu primetim vrlo pametan i snalažljiv i lepu observaciju, ima svojih činjeničnih okolnosti, tako da ja verujem da vi možete jedino, možda mu je otežavajuće oko ono što se samostalno brinete o detetu. I to je otežavajuće okolnosti, ja sam tu narušio svoje zdravlje u tom podrumu i dobio sam astmu, koristim 3 pumpice, tako i kao sa 16 godina sam ono... Gospodine Dalibor, ja znam 3 evropska prvaka iz raznih sportova koji također imaju astmu. Tako je, i to što ste pomenuli, ste dobro pomenuli, da kažem da je neko živeo olimpijski prvak u tim uslovima gde sam ja živeo, znači ja mislim da on se ne bi glave na nos, tako reći. Znači to su bukvalno loši uslovi za život. I sad kad sam preuredio da izađem napolje, navodno da zgrada to izdaje. Pošto se niste otimali kad je bilo u onom stanju, u onom, kako se zove, da ulazi voda, bube, pacovi. Znači, ja sam bukvalno spavao pored crtnutog pacova kad sam stvari te mamine iznosio. Mama je ležala bukvalno na buđi, na vlazi. Znači, to je pola života njoj otišlo tu. I sad neko da se drzne, mislim, ne daj Bože da učiniš drugom zlo, to ja sebi kažem. Ne mogu da zamislim da su ljudi takvi i da trebali su da se otimaju kad uđe voda, da kaže to je naše, da se svi siđu da kupe vodu, jer je to njihovo, nije tu moje. A sad kad sam ja to osposobio, sredio i digo tu cenu, taj sad prostor vredi, aj napolje da izdajemo. Pa vi možete da tražite imovinsko-pravni zahtev da istaknete na ime uvećanja vrednosti nepokretnosti, ako zaista imate i dokaze na okolnosti tih ulaganja i povećanja vrednosti, jer samim tim što ste ga uvećali vrednost, vi imate pravo onda i na obligacijono pravni zahtev prema njima. Tako je, ali šta? Treba da se vodimo kao društvo, da pomognemo svakom kome je to neophodno, a ne da ga isterujemo na ulicu sa detetom. Da, vi ste potpuno u pravu sa svih moralnih tačaka, sa tačaka savesti i tako dalje. I eto da kažem samo kako se to osobi radi. Znači, to je monstrum, to je... Ko je monstrum? Neljudski ljud, tako može se kaže. Ko je monstrum? Pa taj sadašnji upravnik zgrade, da on dečija kolica baci ni stepenice. Znači, koju to moraš da imaš u sebi pakos bez? Pa čija god su kolica, od koga god da je, pa to se ne sme. To se ne radi, čoveče. Na što to liči? To se slažem, ali to je nešto što je manje važno u ovom trenutku. U ovom trenutku je važno...
I samo da kažem, posle prošle emisije kad sam gostovao, sutra dan kad sam vodio dete u vrtić, kad sam ga stavljao na bicikli, onu korpu, kako se zove, vidim, neko mi je izbušio gumu. Izbušenu gumu sam dobio zbog emisije u kojoj sam gostovao prošli put. Da. A mogu i da zavisim ko je. Tako da, žena, opet da se vratim na priču, kad je bio taj sastanak, došla je trudna devojka koja se eto porodila i kaže šta će to nama, on tu živi, to mi ni ne koristimo, to nama ni ne služi ni ničemu. A taj se drzno, bivši što je bio... Gospodine, gospodine Dalibor. Ne, devojka je... Čuli ste gospođu advokata. Kaže, mi to možemo da izdajemo. Čuli ste gospođu advokata. To šta je ko treba, opustite to. Vi ste, trebalo je da kad ste ušli u te priče, da se obezbedite ugovorom. Pa onda sve... Ima, sve postoji. Koliko sam razumela, majka imala, pa on tu ostavinskom postupku prijavio i da je ostavinskim rješenjem konstatovano prelazak prava iz ugovora. U celosti, da, vlasnik u celosti. Tako sam ga razumela. Kako onda može neko da ga istera? Pa sud je presudio staru stvar po novom zakonu. Kao sad... To je nemoguće. Pa evo, ja imam i ovaj presud, gde mogu da vam pokažem. Staru stvar po novom zakonu. Pravosnažna ili nije? Pravosnažna, tako je. I onda je, kako se zove, to kao sad kad bi ono... posleratne stanove što su ljudi dobijali, po novom zakonu se to više ne radi, ajmo svi napolje. Pa to je nezamislivo. Ja se opet uzdam i u pravdu, u pravosuđe i u istinu i ništa drugo. Ne tražim, niti idem ispod žita kao što drugi rade. Znači, to mene ne zanima. Jer ja da nisam, ko bi sad iz neke dosade radio nešto što će da izgubi? Da, nije moje. Ja da sam znao da nije moje, da nemam pravo na to, ne bi se s time bavio. Nego je taj što drži radnju došao i kaže, pa bolje nećeš ti to nikad moći uraditi, srediti, bolje za te pare idi kupi nešto. Gospodine Dalibore, nastavit ćemo mi da pokušamo shvatimo u čemu je tu problem. Imamo jedan prilog koga ćemo sad zajednički pogledati i onda nastaviti ove naše razgovore. A mi sad imamo Ivanu Sinđić na vezi, psihoterapeuta. Prvo, dobar dan, Ivana. Nadam se da si slušala našu emisiju i ovaj prilog koji je išao pre samog uključenja. Ja sam tebe htjela da pitam koliko su česte prevare i ko više var? Pa preljube su prilično česte, samo što se... Jel me čujete dobro? Čujemo program. To je jedan od vrlo čestih razloga zašto se brakovi obraćaju u partnersku psihoterapiju. Kada se preljuba otkrije ili kada se na nju sumnja. Međutim, one se drže u tajnosti, prosto zato što preljubu obeležava tajnost, dvostrukost i laž. To su tri stvari koje uvek obeležavaju preljubu. Ako nema tajnosti, onda to nije preljuba, jel, ako se za to zna. I izazivaju popriličnu krizu u braku, koja u većini slučajeva jeste zapravo rešiva. E sad, ko više vara, uvek prema statističkim podacima, više varaju muškarci, negde oko 56%, žene oko 26%, međutim, smatram da to, i mislim da bi se mnoge kolege složila da to nije tako, nego je prosto preljuba za ženu uvek kroz istoriju, kad se, pošto prosto možete istorijski preljubu izučavati, ona je kažnjavana na različite načine, kroz istoriju, ali su uvek žene teško kažnjavane. Zbog toga i to je bila velika sramota za žene. U nekim muslimanskim zemljama preljuba. Kamenuju žene. U nekim muslimanskim zemljama Afganistan kamenuju žene žive. Zato su načinile preljubu. Znači, nije to nestalo sa pozornice ovog sveta. Eto, i dan danas ima dakle takvi kazni. A muškarci su imali neke blage kazne. Uglavnom, prosto se manje vrednovala kao teška preljuba muškarci. Zato se žene i dan danas, prvo ako varaju muža, često će terapeut biti jedini koji to zna, nekad je to i neka prijateljica, ali to se drži u velikoj tajnosti i žene čak i na tim anonimnim anketama nekad neće da se izjasne da varaju. Tako da ja mislim da je taj broj ljudi koji varaju zapravo sličan i da to nema veze uopšte sa rodom i sa polom, to ima veze sa drugim stvarima. Ima veze sa zadovoljstvom u braku pre svega ili u vezi
jer nezadovoljstvo brakom i nerad na braku jeste jedan od najčešćih činilaca koji ćemo videti, da jeste inicijalno kapislo za to da neko, ne znajući kako te probleme da reši. Nezadovoljstva. Čime je to nezadovoljstvo izazvano? Pa možemo na različit način to da sagledamo poštovanjem, podrškom, ljubavlju, intimom, zajedničkim interesovanjima, nezadovoljstvo time koliko u tom braku ima humora ili zabave, jer i to je neki deo braka koji bi trebao da postoji, i nezadovoljstvo i komunikaciju, da ukoliko par ne govori puno, ne komuniciraju dovoljno, nego žive, što ćete, nadam se, složiti se, puno parova danas živi kao neka dva, žive jedno pored drugoga, a ne jedno sa drugim zapravo, iako su u istoj kući. Tako da ne samo seksualno zadovoljstvo, nego ukupno to. Ja se izvinjam, možda nisam dobro čuo. Naveli ste ne znam koliko razloga za nezadovoljstvo i za prevare, ali ja ne čuh da ste pomenuli seksualni problem. Da li to može da bude razlog za prevare? Može. Svakako, možda sam to negdje izostavila, ali također intima. Seksualni problem podrazumava intimu. Intima nije samo seksualni čin, nego dodiri, poljubci, seksualnost. Zagrljaj i sve. Ali pre svega se misli na seksualni čin. Sve je to u redu. Da. Tako da, eto, negde kada ljudi u tim poljima osjećaju nezadovoljstvo ili na jednom od tih polja, može to rezultovati preljubom. Ali ljudi vrlo često ostaju u braku i kada su nezadovoljni iz različitih razloga, recimo zbog dece, zbog nekih porodičnih biznisa koje imaju, zbog straha kao i osude društva. Zbog nekretnina, da. Malo pre ste vi ovdje i pričate o nekim nekretninama, ja sam se skoro uključila, sam radila zbog društvenih uverenja, društvo nas negde gura da nekako neuspešni smo. Zbog čašije, zbog javnog mnjenja, zbog porodice postaju u braku koji ništa ne prija i ostaju nesrećni do kraja svojih života. A kažete vi meni, gospođo Sinđić, iz kojih razloga varaju žene, a iz kojih razloga varaju muškarci? Ovako, žene, najčešće sam vidjela žene koje varaju zbog toga što su usamljene u braku. To je upravo taj deo kada oni žive jedno pored drugoga, kada je taj život... Zapostavljene skroz. Ja se izvinjam, moram da razgovaram s vama, ako pustim vas da pričate, ja ću zaboraviti što sam teo da kažem. Znači, zapostavljene žene. Dobro, ajmo dalje. Žene koje su zapostavljene, koje nemaju u braku pažnje, to vam je najčešći raz. Dakle, najčešći. Onda, isto tako, žena može u braku biti nezapostavljena, ali da taj odnos sa mužem obeležavaju česte svađe, a ona se plaši da izađe iz braka zbog ovih razloga o kojima smo pričali malo pre, zbog društva, krivice, dece, novca i različitih drugih faktora. I onda žena, ja još nisam videla ženu koja vara zbog seksualnih razloga, ali sam takve muškarce viđala. Sa druge strane, izvinjam se, niste videli. Kako ja videh tolike? Ja videh tolike, a vi niste videli. Kako to? Znate kako? Zato što te žene koje u seksualne odnose, u vanbračne, u afere, ulaze sa drugim muškarcima, ne ulaze zbog seksualnosti, nego zbog toga što tu dobiju neku pažnju, nešto što u braku ne dobiju, iako ja to ne smatram za ništa dobro. Smatram da to donosi veliku krizu u braku i prosto tu krizu je kasnije prilično teško sanirati, iako na kraju bude uspešno. Jel varaju žene iz osvete? Varaju iz osvete. E sada, rekla bih, na primjer, znate kako se kod te osvete? Može se dešavati da je muž onako priličan tiranin, jako dominantan, da žena nema negde pravo glasa i da se osjeća da je on ne uvažava, a pošto ona može gajiti neki svesni ili posvesni strah od istog tog muža, to može biti jedini način na koji mu se negde sveti i izražava svoju dominaciju negde potajno. To sam vidjela. Potvrđuje svoje ego, što bi rekla naša draga gošća. Potvrđuje svoje ego tako što je dokazala sebi i drugima da može da ima nekog muškarca koji je za nju interesantan.
Pa i tako se sveti mužu podsvesno, kome ne sme da se suprotstavi na tom terenu gde žive. E sada ovako, muškarci takođe uopšte ne varaju kako se u društvu misli, najviše se smatra da varaju zbog seksualnosti, samo jedan broj. Muškarci takođe varaju zato što traže bliskost sa nekim, zato što traže neku emocionalnost, neku pažnju i da zadovolje negde te potrebe duše koje nisu zadovoljene u braku. Iako ja mislim da to, kao što kažem, nije ništa dobro, trebalo bi prvo pokušati taj brak otići, recimo, kod bračnog savjetnika, obratiti se bilo gde, gde ljudi smatraju da mogu da iznesu svoje probleme, da se obrate za pomoć, zato što taj brak može da se popravlja, neki brakovi ne mogu da se poprave, pa tek onda odlučiti da šta ćemo dalje. Šta je moguće popraviti, a šta je nemoguće popraviti u tim bračnim odnosima? Znate šta, kod preljube to je jako moguće popraviti. Samo što traje dosta dugo, kriza traje oko godinu, dve, nekad i jače, ali je moguće popraviti. Ja to dosta često radim, pa eto, prosto ljudi mi se zbog toga često jave. Mali broj razloda sam videla usred preljube. Verovatno postoje, ali je mali broj. Jako je teško popraviti izuzetno konfliktne brakove. Znate, to su oni brakovi koji dva dana funkcionišu ok, pa se onda treći posvađaju, jako se psuju. Tu gde su se pojavili mržnja, neka koja je hronična i koja se pojavlja kao jedna. Ako dođemo do takvih nekih nepremostivih razlika, da li je rešenje za nastavak života razići se, rastaviti se i nastaviti život samostalno ili s nekim drugim ili trećim? Pa jeste, ali eto, vi ljudima objasnite, nije to tako izaći iz braka. Čak tamo u tim brakovima gde se pojave ta četiri jahača apokalipse, koji su prediktori razvoda, prilično jasni, prilično precizni, oko 90% možemo da pretpostavimo kad postoji prezir potajni, kriticizam, mnogo kritikujemo suprug, ali smo kritikovani. Odbranbeno, stalno se branimo od tog nekog, jer se osjećamo okrivljavani ili i mi okrivljavamo. Gospođo Sinđić, bili ste divni, pametni, iscrpni, hvala vam na gostovanju. Ja se nadam da ćemo se čuti još koji put, a i vidjeti u ovom studiju da nastavimo ovu priču na ovu zanimljivu temu. Nismo mi ovo dovršili, ali moramo da nastavimo dalje. Hvala vam još jedan. Hvala, prijatno. Vesna, ja sam vas htela da pitam kako dalje posle prevare, pošto ste i psihoterapeuti vi. Ja sam regresoterapeut i kako dalje posle prevare? Posle prevare... Šta savjetujete? Pa nema gospođa to iskustvo. Kako si mogla da pitaš tako nešto? Pita neku drugu. Posle prevare... Jako je bitno u jednom momentu staviti tačku i u tom smislu staviti tačku i da se obratimo sami sebi i da osetimo kako se mi osjećamo posle prevare. To savjetujete vašim klijentima? Da, to je nešto što je jako bitno. Znači, kako se mi osjećamo? Da li smo mi prevareni ili smo prevareni? Svakako da i jedna i druga osoba ima unutar sebe osjećaj, osjećanja kako se osjeća unutar sebe. I jako je bitno ući u svoju unutrašnjost, osjetiti šta se to u nama probudilo i šta se to u nama pokrenulo posle prevare. Jer prevara je momenat, jedna velika prekretnica gde odnos može da se popravi, da i jedno i drugo, da kažemo, i muž da radi na sebi, i žena da radi na sebi, i da posle toga njihov odnos postane još bolje. Ako sam dobro shvatio, vi kažete da oni koji su prevarili, da su u suštini nesretni. Oni su najveći nesrećnici, jer onaj ko vara... A ja mnogo njih znam, toliko su sretni, osmeh lica im se ne skida. Pustite vi to s polja. To što vidimo s polja, to vrlo često zna da zavara. Osoba koja vara je nesrećna osoba. Osoba koja je srećna i zadovoljna i ispunjena unutar sebe neće varati. Ja se slažem. Nema potrebe za prevaru. Ja se slažem, ali šta kad uđemo u problem? Naravno, problem, navela gospođa Sinđić, raznih motiva tu ima za nezadovoljstvo. Raznih. Raznih motiva. Po meni je tu, ajde osveta, ja to mislim, seksualno nezadovoljstvo. Imamo li prava da ako smo seksualno nezadovoljni s partnerom, da ga promenimo ili da ga prevarimo? Svaki odnos ima neku svoju svrhu.
I mi treba da prepoznamo kada je negde kraj nekog odnosa. Do izaći iz veze, izaći iz braka nije ništa lako i nije ništa da se razumemo naivno. I ja svakako je, tako je, i svakako je najlepše sačuvati, je tako, brak ili sačuvati vezu. Ali ne može, šta da radimo onda? Ali ako ne može, opet ono što je jako bitno, znači kada dolazi do tog momenta da to više ne može, da je sad već neizdrživo, jako je bitno iz tog braka ili iz te veze izaći sa dobrim osjećajem. Znate li, znate li vi nekog ko nije bio prevaren ili ko nije varao sam? Toga skoro da nema. Svi su ili varali ili su bili prevareni. Ali šta je... A mi možemo pričamo lepe priče ovamo namo, to, a život nas ipak demantuje. Ja jako malo ljudi znam koji su 100% verni, kad kažem ljudi, mislim i žene. Tako je. Tako da mi svi varamo i svi i nas varaju. Ali pitanje je iz čega mi varamo. Da li mi varamo iz hira, neko vara iz hira, nekom je to možda čisto hir, eto, da dokaže sebi da može da ima, recimo, puno žena. Postoji. Možemo da varamo i zadovoljstvo. Može i to da se dešava, ali to samo znači da smo mi nezadovoljni. Jer ako nama treba ta prevara da bi mi bili zadovoljni, to je samo pokazatelj da mi unutar sebe nismo zadovoljni. Vesna, da li preći preko prevare ili ipak ne? Da li preći preko prevare ili ne, zavisno od toga koji je bio motiv prevare. Znači, šta stoji iza svega toga? Ako je već došlo do prevare, znači da tu nešto nije bilo u redu. Potrebno je osvestiti šta tu nije bilo u redu. I taj problem koji postoji, koji nije bio u redu, treba ga, da kažem, osvestiti, pozabaviti se sa tim što nije bilo u redu. Ako je to rešivo... Kako da osvestimo nedostatak strasti? Strast koja je postala pa se izgubila. Kako da je osvestimo? Evo, dođete kod mene na terapiju. Ne, sad smo na televiziji, ali da ispričamo i gledalcima. Da, kako da osvestimo ako tu više nema strasti, je tako? Tako je. Kako se mi osjećamo kad nema strasti? Mi treba sebe da pitamo, znači nema strasti u našem odnosu, svako sebi da postavi pitanje kako se ja u tome osjećam. Da li sam u tome tužan, da li sam u tome nezadovoljan, ko zna šta se tu sve može probuditi. Gospodine Bugarčiću... Pozabaviti se svojim osjećajem kad nema strasti. To je nešto što je jako bitno. Kako se mi osjećamo kad nema strasti? Taj osjećaj unutar nas treba da prevaziđemo, da osjetimo gde se taj osjećaj nalazi u nama, kad smo mi po prvi put osjetili taj osjećaj i da to jednostavno sa puno ljubavi i pažnje otpustimo. Kako kad vi to kad pričate, to toliko lepo i lako zvuči, ali život nije ni blizu tome što vi pričate. A ja sam htjela vas, gospodine Bugarčiću, da pitam, vi ste sada ostali i bez kuće, ili tako? Zbog duga trećem zelenašu. Tog trećeg što je... I dobili ste zbog stresa i Parkinsonovu bolest. Za realizaciju. A to se relativno skoro desilo. Znači, jednostavno, ja sam spreman, iskreno rečeno, ali nisam finansijski moćan, da nađem... Ko može da vam pomogne? Pravnik, advokat. Nek bude i 50-50%, da kažem, da istera tu pravdu. Što se tiče samog čina zelenašenja, to je jasno. Što tiče novca, tu se radi o novcu preko 120.000 evra. I što se tiče, verujte, evo, javno izjavljujem da sam spreman na poligraf da idem ja prvi, a i oni koji su to učinili, da idemo na poligraf i šta poligraf... Ali oni neće da idu na poligraf, nemaju obavezu da ide na poligraf. A i ako odu na poligraf, to nije dokazno sredstvo? Nije. To ne znači ništa. Pa ja kažem ja, mislim, hoću da kažem za sebe, da sam spreman da... Vi u stvari imate potrebu za tri sudska procesa. Tako je. Imate tri zelena. Tako je. I jednostavno to, 50%, to što bi dao dobrom pravniku, advokatu da izvuče to, ja da kažem na neki način, nije da sam se oprostio od ognjišta, ali teško ga je povratiti. Da budemo jasni. Ali tu drugu polovinu
javno izjavljujem, dao bi u Zvečanskoj i Tiršovu. Ono. Meni ni jedan dinar ne treba što se tiče toga. Meni samo treba pomoć u tome. Ja kako sam... vam, gospodine Bugarčiću, ne treba dinar? Pa vi ste došli ovdje u velikom problemu. Mi smo vas obukli. Znači, vama je taj novac neophodan da bi živjeli ljudski kao čovjek. Ali to bi poklanili sa nekom. Ali sve to, realizacija toga da bi ja ljudski živeo. Tako je. Treba da protekne vode i vode Savom i Dunavom da bi došla do te realizacije. A da li mogu ja, odnosno moja majka, moja porodica, da izdrži van napolju, van krova svog, nije svog, nego ja nisam u mogućnosti njima da priuštim ni postanarsko pravo, negdje da nađemo neki skroman, svi traže depozit, ono, ja isključeno Beograd nisam... Gospođo Majkić, može li čovjek da se pomogne nekako? Stvarno mu je potrebna pomoć. Znate kako, nije mi jasno samo kako ste uzeli toliki zajam i obavezali se na plaćanje tolike kamate ako nemate prihode da to plaćate. Kako ste uopšte ušli u takvu vrstu obligacije? Upadao sam se veću krizu, zajmio sam se ovako od drugih. Ono, meni je plata... Ja lično nikad ne bih smjela da uzmem taj novac i da nekome plaćam veliku kamatu. Ali, verujte, gospodin se zaljubio. Ali gledajte, pa ne bih se nikad mogla da se zaljubim na način da ugrozim i svoju porodicu. A morate da shvatite jednu stvar. Nije isto 8.000 i 40 i nešto hiljada. Da li me razumete? Koji sa 40 hiljada? Pa prvi taj što je bio. Ja sam razumela 24 da je tamo bio. 24 uzo... Što je po ugovoru pisalo, a što je uzimao kamatu, što mi je uzao dve šume, kola. Pa tu ste trebalo da se navede da ako je tih 24, to ste trebali već da pročitate i da postavite svoje uslove da biste definisali onda i tu kamatu da je konzumirana i slično. A ne da prihvatate da vam neko kaže vi znate da idete kod javnog beležnika koji ima poverena javno pravno ovlašćenje. Da ono što on bude overio to će se sprovesti kroz javne knjige. Samim tim to vam je javna isprava. To vam je javna isprava. Javno pravno ovlašćenje povereno strane države. Znači tu se onda veruje u istinitost onoga što je navedeno u toj javnoj ispravi i to je jako teško kako bi vam rekla, taj beležnik vas vidi zdravi, pravi, vi to potpisujete, vidi da ste poslovno sposobni, to se sve utvrdi, konstatuje se. Znači, vi ste samim tim potpisivanjem priznali da postoji takva vrsta duga. Znači, vi ste trebali da odbijete, da potpišete inicijalno i da kažete ja ne potpisujem, ja ovaj dug nemam. Razumete? Ili ako već plaćate kamatu, da svaki put tražite da vam se potpiše priznanje. Ako sam ja dobro shvatio, a mislim da jesam, gospodin Bugarčić je sve vreme zaljubljen u tu ženu koja mu donosi samo neprilike. I ona je uticala na vas, jer tako i prvi, drugi i treći put da prihvatite nešto što je potpuno nepovoljno po vas. Tako je. I ona je to se planski radila da bi mene ukanalila i uspela je da sam se razboleo zbog toga, da sam ostao bez krova nad glavom. To mi je žao zbog te vaše životne priče, nažalost, ali tu pravo ne pomaže. Ali možda možemo nekako da nađemo advokata koji bi našao neki svoj interes, pa za procenat neki da radi. Ja tako je. Ako ne može, nek uzme on neko svoje, ono, ali bar taj da se dokaže, a može da se dokaže. Pa tu treba idete onda prema mjestu gdje se to sve dešavalo, ko već znaje tu praksu. Meni je najbitnije, ja sam trenutno u bolnici sad, gdje se vraćam u bolnicu. Razumno. Meni je najbitnije... Da kažem, apelujem na dobre ljude da daju neki privremeni smještaj. Ne Beograd, ne treba Beograd, može i selo neko. Privremeni smještaj. Da napravimo i ugovor. Znači, ne da se vodi to na mene, ko stane se vodi na njemu. Da bukvalno mi tu živimo, kad ja zađem iz bolnice i majka i porodica, da mogu da stanem na noge. Bukvalno... Gospodine Bugarčiću, ovo je jako gledana emisija. Ja se nadam da će se pojaviti neka dobra duša koja ima višak nekog stambenog prostora negdje, bilo gdje. Bilo gdje, selo. Da će se javiti nama u emisiju, a onda ćemo mi vas spojiti i nadam se da ćemo uspjeti da rešimo taj vaš stambeni problem. Pa sam je čovjek ovaj kriv. Znači, muž ili žena je. Naprave grešku i to je to. Nema frke.
Pa ja mislim da to pre svega društveno pitanje i da treba raditi na tome da se samo društvo što bolje organizuje i da bude društvo kako treba da se takvi procesi ne bi dešavali. Zatim gledamo filmove, sve je nasilje, na sve strane su ubistva, nasilje, siledžstvo i tako dalje. Zatim više posvetiti kulturi, davati sredstva za kulturu, da se čitaju knjige, bez obzira što je era kompjuterizacije, ta knjiga nikada neće da nestane. To je moje mišljenje, eto toliko, ja ne znam, nisam veliki stručnjak za to, a imalo sam zateče. To je, ljudi sve uhvate se, alkohola, levo, desno, kako predviđu? Ja verujem da bi ja kao ja sada bi to, nađi drugo. Ništa drugo, kratko i jasno. Prijatno. Ne bi vam znao pomoć, ja sam već 40 godina u braku, tako da veliki napor, veliki trud. A recite nam šta je tajna tolike dugovečnosti u braku, eto ajde, kod vas 40 godina i čestitam. Hvala, šta je tajna? Pa treba raditi na tome, treba raditi i čuješ, ako izabareš pravoga druga, onda to funkcionira. Nikako. Razdara je gotovo, šta ćeš ništa. Tu ti nema spasa. Kad krene, krene, gotovo, nema nazad. U stvari ima, nađeš drugu ženu. Treba znati preskakati, jel? Mislim, preskok dobar kao ono 100 metara, 110 prepona i to je to, nema druge. Ne, to je to. Evo, pogledali smo šta naši građani misle na ovu temu. Ksenija, ja sam vas htjela da pitam zašto dolazi do prevare. Vi ste advokat, zašto kažu, zbog čega dolazi do prevare, zbog čega žene varaju, a zbog čega muškarci? Pa kao što sam rekla malo prije, ja sam negdje kroz praksu više imala tih slučajeva da su muškarci varaju, mada ima i žena. Sad, da li to može biti neka kriza srednjih godina? Da li to može biti jedno opšte nezadovoljstvo u toj zajednici, zanemarivanje, neposvećivanje dovoljno pažnje, pa onda tražite tu pažnju na drugom mestu? Negde opet i taj intenzitet prevare može biti različit. Ono što ste me pitali šta je emotivna, pa imate afere, imate ono prosto usputna neka prevara koja se desi pa se nigde ni te se najmanje i prepoznaju i najmanje se za njih sazna. Ali a kad je neko već emotivno se involvira u taj odnos, onda je to nešto što mora da primeti druga strana. To se vide promene i ponašanju i slično. Ono što moram da kažem da ja osuđujem tako svaku vrstu prevare. Je to prostivo? Pa očigledno je da postoji različiti motivi zašto ljudi ostaju u zajednici. To može da bude, često to nije ljubav, nego je to možda i neki ekonomski interes ili su deca ili neki kompromis. Neko, jednostavno, ja ako volim partnera ne bih mogla da oprosti. Ste vi udati? Bila. Bila. A jel bi tom, aj sad, sadašnjem ili bivšem mužu oprostili prevaru koja nije emotivna, kao što vi kažete, nego čista seksualna? Pa teško. Teško? Teško, da. A zašto? Pa zato što ja mislim da svako od nas bira partnera s kim će biti u odnosu. Dobre. I ako smo već to izabrali, onda je to naš izbor i mi taj izbor treba poštujemo. U tom smislu treba da se ponašamo u skladu sa svojim izborom i ako mi nešto ne odgovara, da razgovaramo. A ako i posle razgovora i nepostojanja nekih nepremostivih razlika, svako od nas ima pravo da nastavi dalje. Dobro, nepremostive. Mislim da je to fair odnos. Prosto ja ne verujem u preveru, zato što mislim da je to... Šta su nepremostive razlike? Pa nepremostive su razlike upravo što je i malo pre gospođu koju ste uključili rekla, kad imate stalno konflikte u komunikaciji, kad postoji uzajamno nepoštovanje, znate, kad neko ne vrednuje vašu ulogu, to se vrlo često dešava ženama, na primjer, koje su domaćice. I taj kaže muškarac, ali ja zarađujem, ja privređujem, a šta ti radiš? Oni ne znaju da po zakonu se jednako gledaju učestvovanje te žene u održavanju domaćinstva, gajanju dece, sve. Evo, na primjer, ili kažete, ja mislim da ti treba tako da se ponašaš. A nema što da misliš ti kako ću ja ponašati. Znači, ti mene prihvataš kako se ja ponašam i ti se ponašaš na određeni način, pa ako se mi tu zajedno držimo. Znači, jako je bitno da imaju partneri sličan sistem vrednosti. Ako nema, ako nismo okupljeni oko sličnog sistema vrednosti, znači, na suprotnosti se privlači, ja u tu priču ne verujem. A šta kad dođe do seksualnog zasićenja, a dolazi, od 3 do 7 godina počinju krize, tog tipa? I da li se otprilike dešavaju prevare? Ne, ovo je nauka rekla, seksualno, strast. Znate kako, ja znam ljude koji odlaze u neke... Između 3 i 7 godina. Postoje ljudi koji onda krenu, to ja imam u nekom svom okruženju, ljude koje poznajem, pa onda kreću sa nekim sportovima adrenalinskim.
da se bave. Vi mislite da adrenalinski sport može da zameni jedan dobar, zdrav seksualni odnos? Ali kako vi možete znati da će vam druga osoba dati dobar, zdrav seksualni odnos? Znači, vi ste pa s tom osobom probati. U startu bili, je li tako? I ta osoba se privukla. Govorimo znači, ta strast o partneru. Može se, jest. Može znači, se obnovi strast? Ja verujem da gotovo može nemoguće. Da se obnovi. Ja mislim da nemoguće. Inače, vi onda smatrate da treba da idemo za tim da zadovoljavamo svoje strasti i da damo prevagu u odnosu na emociju. To je jedno od mogućih aspekata te situacije. Ne mora da znači. Naravno, može pa se raditi upravo nagone naše moramo da kontrolišemo. Drugarstvo, poštovanje i to je jako va, pre svega poštovanje, pre svega jedan dobar, drugarski, lojalan odnos tako prema je. Partneru. Ali imamo problem nekim ljudima. Seks znači mnogo više nego nekim drugim ljudima. Onda treba budu ženama. Pošteni prema sebi i da izađu iz te zajednice i da žive tako kako žele. A zašto ako je sve ostalo u redu? Pa zato što to nije fair prema tom partneru. Ili mogu da se dogovore oko slobodne veze. Pa onda da mislim kako bih vam rekla. Mislim da u prevari ne može da bude zadovoljna strana. Gospođo Milena, preuzmite vi dalje štafetu. Ne sviđa ti se odgovor. Ne, ovo je komplikovana priča. Ksenije. Ja malo... Ne, ne. Ne sviđa ti se što je... Pa ja mislim generalno da u prevari ne može da bude zadovoljnih strana. Gospođa Ksenija priča sa svog aspekta s kojim se ja apsolutno ne slažem, ali neću da ulazim u polemiku. Izvoli, nastavi. Đole, ti misliš nešto drugo, ali kasnije ćemo čuti šta ti misliš o ovoj temi. A ja sam Kseniju htjela da pitam, kada se otprilike dešavaju te prevare? Da li je ovo što je Đole pomenuo to 3 do 7 godina? Ja to zaista ne mogu da sad statistički postavim. To je nauka, to je nauka. To nije, nisam izmislio, to je nauka. Sigurno, pa dobro, ja verujem meni da... Duže nisu ovaj trajale ove veze. Pa negde statistika pokazivala 7 godina, pa se podigla na 12 godina, pa 13. Sad sam baš slušala jednog psihologa koji je, bavi se tom statistikom, pa se podižu te neke granice. Ali mislim da se sad u stvari, realno, ono što je taj prećutan broj da se ne prijavljuje, jer muškarac uvijek da se pohvali većim brojem prevara, žena će sakrije svoje prevare. Pa tu nemamo pravilnu statistiku, niti možemo to da utvrdimo. Koji sakriva više ali činjenica je da to postaje neki trend koji je opšte prihvaćen u društvu. I sad kao ako se i prevari, pa Bože moj, kao to je normalno, pa je to strast, imamo, pa jer imamo... Može žena da provali da je muž vara? No, mislim da može. A može provali ako je emotivna ta afera, to bi morala da provali. A ako je ovako usputno nešto, da li može da provali? Pa evo, iz mog iskustva, kad sam bila mlađa, pa moj rođak jedan je tako često varao svoju devojku, meni kaže, ali ja sam toliko dobar prema svojoj devojci kad nju prevari. Ja nju mnogo više volim. Ja sam bila moja, to ništa nisam razumela. I dan danas ne razumem, ali eto, njemu je to verovatno sama ta činjenica da je učinio nešto što nije, ali to znači da radi i podsvest, pa da vi znate da ste uradili nešto što nije dobro prema osobi s kojom ste. Pa i još posle toga više volite. Jel vaš muž prevario ikada? Pa ja to ne znam. Pa čekaj, razveli ste se. Pa nismo se razveli zbog prevara. A ne zbog prevara? Nego znači... zbog nek slaganja karaktera. Aha, to je dosta široko. Ja sam uživo bio prevaren, da. Uživo? Uživo. Tako uživo. O tome niste pričali. Pa i po pitanju toga sam ja, kad se to desilo, taj trenutak svako treba da dožive, da preživi. To je najbolja terapija i tu ne pomažu ni nikakvi lekovi. I sam sebe ti u tome sazreš i prevaziđeš da sljedeći put... Dalibore, kako se to desilo? Da li se to desilo sa ovom? Ispričajte nam konkretno, nemojte pričati uopšte ne priče. Desilo se to... To je sa ovom ženom? Ne, ne, sa pređašnjom, što je bila ta strankinja, strana državljanka, inače crnkinja, da. Bio sam s njom, eto, tako. I šta? Pošto ona stalno u neke konflikte upadala... Pa pun je iznenađenja. Mnogo će ljudi, muškaraca, srpski da vam zavide na toj crnkinji, samo da znate. Pa da, ali šta, ništa ne znaš dok ne iskusiš. Dok ne probaš, to se te legali. Da, da, a ono, kad probaš, to je gorka pilula ili jabuka i ono, otrovna jabuka. Sve što je lepo je otrovno. I koliko ste vi bili u vezi, pa je ona vas prevarila. Pa i posle toga smo ono, bili šta. Ali taj moment je bitan da ti prevladaš to, da savladaš sebe u tome, a ne da prenagljuješ u tome. E, to je poenta. Znači, poenta je da ne budeš afektivan u tom momentu, jer to će stanje proći. Dalibore, kako ste saznali za vi ste saznali i oprostili. Ne saznali, nego ja sam bio prisutan u sobi. U sobi ste bili. Znači, ja sam pravio sebi da jedem i pozvan je bio jedan policajac od strane nje, da joj kao se nađe u tome kad se desi neka greška, da se ne javi na to
prijavu prebivališta, boravišta. Za prijavu tih stranaca, da, što je ona stalno upadala u to i kao dobro imati nekog policajca tako ko će da ti sredi. I čovjek došao, čovjek okej. I ništa, ja sam vam otišao u sobu, oni su ostali u ovoj kuhinji. Vi ste živjeli zajedno? Da, u tom... Sa crkinjom? Pa, kako da kažem, viđali smo se. Ona imala tu stan, ja sam dolazio povremeno, manje više i ove šta. Ja u sobi pravim da se jede, a oni razgovaraju u kuhinji. I ona meni dolazi i kaže, jel bi mogao samo da nas ostaviš, imamo nešto da razjasnimo, sat, dva. A ja sam tad radio, ne reklame sam delio. I šta? Ja rekao, znači sve je bilo jasno, zašto i šta. Ja rekao, ništa nisam prokomentarisao, nego ona se samo vratila i meni, znači, kulja ono. A tu je nož ovako za hleb što sam sekao. I sad ja gledam ono, znači, nije čoveku sve jedno i nije ti dobro. Razmišljaš ono šta u tom trenutku. Ali ste otišli ste. I u tom trenutku sam ja ono, to prevazišao u sebi, jer nisam takav po prirodi svojoj. Da uradim nešto što nije kako treba. I ništa, ja sam tad morao da idem na ovaj teren da radim taj svoj posao, da delim te reklame i otišao sam. I ništa, mene zanima šta je tu bilo. I u toj zgradi isto, pored vrata, bio neki student i kao trebao je njoj neki film. Je to bila naplata usluga od strane tog policajca, toj crnkinji? Ma ne, ja ću ti srediti papire ako mi daš. Nego je ona to radila sama od sebe, eto tako. Iz želje i zadovoljstva? Pa... Pored vas živog? Što se tiče muškaraca, mi imamo to što imamo i šta će nam drugo ako to valja. A svako ima to od bilo koja druga osoba. Tako da ta prevara, ako se nađeš na putu i ovo i ono, desi se, uvek se vraćaš toj osobi kući koja vredi, zavređuje tvoju pažnju i ta ljubav prema toj osobi je važnija nego ta prevara. Znači, ono... Ja bih voleo da čujem gospođu našu dragu iz Novog Sada. Čuli ste šta izgovorio gospodin Dalibor? Šta vi mislite na te teme? Ja bih vas samo zamolila da još jednom ponovite šta ste sad malo pre rekli. Pa rekao sam to, znači šta? Da uopšte kad ti se to desi, jeste da je to srčani moment, ali da ne prenagljuješ. Ja možemo da stanemo sad ovde. Kažeš, to je srčani moment, je tako? I dok traje taj srčani moment, kako se ti osjećaš, opiši mi kako je to unutar tebe, taj srčani moment. Bukvalno ono da presudiš. Drugom ili sebi. Ali vi niste presudili, vi ste otišli da delite flajere. Ništa, ja sam to savladao u sebi. I kad savladaš taj moment neke poteškoće i kritične situacije, onda svaka sledeća takva ti je manje bitna. Ne može tako da te... Ste vi nastavili da se zabavljate ili živite s tom ženom crnkinjom? Pa bili smo, da, još kako se zove. Vi ste velikodušno oprostili. Ali već ste to... Ste čuli, gospođo, da može i to da se desi? Već to nije bilo to. Ali vi ste oprostili? Pa jednostavno nije prilično, ali nije nešto i da je presudno. Jer ja sam i bio i sa njenom decom i družili smo se i sve to. Ali jednostavno, hvala Bogu, eto da, jer sam mislio da napravim njoj dete žensko, jer ima dva muška i ta su joj oduzeta, da je strana državljanka u Francuskoj, da je tamo bolji život. I mene je sasvim, eto, i po pitanju toga Bog spasao da to ne bude tako. Niste zvanično oženjeni bili s njom? Ne. A izvini, druže, koliko si ti siguran da si u tom momentu kad je ona ušla, najavila ti se u kuhinji, da napustiš, da ima ozbiljna priča, koliko si ti siguran da je ona tebe baš u tom momentu prevarila? Ne u tom momentu, nego kad sam izašao. Ja, samo moment. Naravno da je 100% prevaren čovjek, nemojte da pričamo. Poslala ga iz kuće na 2 sata, zbog čega. Sad igraju pasijan, sad igraju tač, domine. Samo ja vas da pitam, pošto sad smo tu blizu. Ajde. Vi ste oženjeni i vama je žena oprostila sve to. Ne, to prošli put nisam rekao, rekao sam, samo ona zna da mi je oprostila.
Znači, mi nismo se razveli. Komunikacija... Čekajte, je li vam žena oprostila ili nije? Ja nemam dokaz. A s vama živi žena? Trenutno je tamo. Da, trenutno je tamo, ali... Mislim da se to... Nije tražila razlog, ništa nije. Pa nije tražila razlog zbog, kažem ti, dece je, možda. Eto, sad mogu i to da pomenem. Ali generalno da mi je oprostila... Koliko dece vi imate? Dvoje i dva unuka. Dva unuka. I ćerke i sina. Generalno, da je oprostila, to samo ona zna. A ja mogu da samo dođem do zaključka nekih da jednostavno nije to više što je bilo. Mada je postojala i ranije sumnja i pre toga to zaduživanje, to ovo ono... I ona je audirala da ne dajem na... Da prostite, za ne devojke loših morala. Mislim, eto, prevodu da ne kažem... A prethodno niste imali takvo iskustvo zaduživanja? Prethodno nikada niste imali iskustvo zaduživanja? Prevare. Ne, da ste se zaduživali, da ste pozajmljivali novac i slično? Ne. A suprugu jeste varali? Molim? Jeste varali suprugu? Ne, to je bila prva osoba koja je... Prva, jedina, posljednja, fatalna katastrofa. Znači, nikada... Se vraćamo na potvrdu onoga što sam ja rekla, da prevara nikome ne odgovara. Ne možemo se vratiti. Da tu niko nije, šta je to? Ne možemo to potvrdimo, nego imamo šta imamo. Tako je, pogledat ćemo još jedan prilog koji se naziva Postoje dve grupe osoba koje varaju. A sada ćemo pogledati još jedan prilog koji se naziva Vernost. A pre nego što pogledamo prilog, ja sam vas, Ksenija, ali evo sad će prilog. Vesna, pogledali smo dva priloga, ali ja sam tebe htjela da pitam za onaj prvi prilog. U prvom prilogu kaže da postoje dve grupe osoba koje su sklone prevarama. Prve jeste da dokazuju sebi da su atraktivne tim činom prevare, a drugo jeste hronično nezadovoljstvo, problem ukoliko su ostavljeni u vezi, ukoliko nemaju sve ono emotivno koje bi trebalo da imaju vezi, ono što je pričala Ksenija. Opet to sve dolazi iz onog unutrašnjeg šta mi imamo u sebi. Ono što imamo u sebi, to je negde, da kažemo, i oko nas. To se jednostavno vidi i ono što imamo u sebi, mi ćemo to privući. I ja bih se isključivo vratila na ono naše unutrašnje, jer mi dolazi do prevare ukoliko mi nismo zadovoljni u tom odnosu u kome se nalazi. Znači, ni jedna ni druga grupa nisu zadovoljni sobom? Pa nisu zadovoljni sobom. Znači, mi kad imamo svoju unutrašnju ispunjenost i svoje unutrašnje zadovoljstvo, pa mi nemamo potrebu da varamo. Ako smo mi srećni i ako smo mi zadovoljni, pa zašto bismo mi varali? Prevara dolazi samo onda ako se mi ne osjećamo dobro. Neko je zavisno. Ja mislim da je to negde što je osnova. A šta ti ne hoćemo da postignemo? Da se osjećamo dobro. Da taj neko nama da nešto i pruži da nadomesti ono što nama nedostaje i što mi nemamo u sebi. A šta ženama nedostaje često? Provod, lep život, bajka. Šta kažete, Dalibor? Šta provod, nedostaje lep žena? Život i bajka, da. I onda to kad pružiš... A statistika je pokazala nešto sasvim drugo. Kako ste vi pružili to vašoj ženi, niste joj dali da potroši 30 litara tople vode? Ne, ja ne razumem. Ne potroši 130 litara. Svaki dan. Boljer svaki dan i ovaj struja. Pa dobro, pa šta? Moramo da radimo, zaradimo za struju. Ali ta ista žena, eto, ja sam već pomenuo prošli put, kad se porodila od države, dobila koliko, ono, 1000 evra, šta li je. I to je sve otišlo, cepelin, kafići i čao. Nije ono otišlo za kuću, za račune, za troškove, za hranu. Dalibore, statistika pokazuje da žene varaju zato što su usamljene. Ne, žene nisu zadovoljne sobom, pa se opet vraćam i onda idu kod plastičnog hirurga da ispune nešto da bi zadobili tuđu pažnju, da bi sebi uspešili svoje potrebe, putovanja, luksuz i to. I to se izduva kao pun balon i onda dolaziš do one suštine prave koja je... Po vama, Dalibore, žene su nezadovoljnije od muškaraca. Šta?
Po vama, Dalibore, žene su nezadovoljnije od muškaraca? Pa koji muškarac ide kod plastičnog hirurga da popuni šta da dobro? Idu. To samo ne prijavljuju. Ksenija, što da kažemo na ovo? Samo ne prijavljuju. Nije samo plastični hirurg. A sad i žene idu u teretane. Koliko muškaraca ima koji kupuju jako skupe? A muškarci ne idu u teretane. Mogu ja da kažem. Koji kupuju jako skupe automobile, satove od 150.000 evra, garderobu sebi nose od 10.000 evra. Zbog čega? Pa mnogi muškarci koji imaju to toliko para. A muškarci da bi, eto, to je po meni je suludo da radiš bilo šta zbog nekog drugog, zbog nečeg drugog. Ako si ti dobro, osjećaš. A onda se vraćamo, ono, svako bi volio da ima auto, da ima raskolašan život. Ali to košta i mnoge je bogatstvo ubilo. Po meni je zdravije siromaštvo i siromašan biti i čestit. I pre će ti siromašan pružiti koru hleba nego onaj bogataš. Jer ne zna bogataš kako je onome. Nema taj osjećaj u sebi. I ne do Bog da imam, da sam kao drugi i da imam kao oni. I ne do Bog da sam takav kao drugi. Pa ja kad bi trebalo biram između toga da budem siromašan i bogat, ne bi imao nikakvu dilemu. Odmah bi izabrao da budem bogat. To iziskuje. Tu si na meti da ti izmame novac, da te vole zbog novca, pa bolje da me... Možda on i pristaje na to da ga vole zbog novca. On to sve što i kupi, on i... Pa to je nakarada. Bolje da nemam obe ruke nego da me neko voli zbog toga što imam novca. Ajte, gospodin Dalibore. Bolje da me neko voli bez nogu nego da me voli zbog toga što sam u luksuzu. Zbog čega će mene neko da voli, to je njegova stvar. A kako ću ja da reagujem na tu osobu, na njegove razloge za ljubav, meni je to opet moja stvar. To je isto prevara. Ti sam sebe varaš da bi lepo izgledao zbog bogatstva i da se neko namami zbog toga. Kod tebe. Znači da ti nekoga privučeš zbog toga. Ne znam. Ja jako volim da privučem ne nekoga, nego neko. Neke. Ne volim nekoga da privučem. Šta da radim? Pa ne nekoga, nego takve osobe ne zavređuju pažnju. Kao što sam ja. Ne, takve što idu ka nekome zbog nečega. Gospodine Dalibore, radili su svojevremeno neku anketu među bračnim parovima u Engleskoj, u Engleskoj u pitanju, i došli su do vrlo zanimljivih rezultata. Da žene u braku pre izgube želju za seksom nego njihovi muževi. Kod žena se to obično dešava već kod nekih u prvoj godini braka. A kod muževa to, Boga mi, traje. I onda imamo problem. Žene su nezainteresovane, mužjaci i muškarci su zainteresovani. Kako to da pomirim? Ja sam imao situaciju sa tom, kako zove, crnkinjom. Ona je ekstremni slučaj. Mislim, ona je držala, da ne pomenem sad na televiziji, nego se žalila kad smo išli u spa. Ona ide u spa, tamo u centar, da eto se kao provodi to, ajde, nema veze. Ona je imala lepu sumu novca, ali se to sve potroši za 20 dana. I onda smo živjeli od moje socijalne pomoći. I od, eto, tako što ja ugrabim i zaradim. Znači, i šta? Ona se žalila tamo nekoj ženi na bazenu, što ja, malo me ono degutantno, što ja previše dal sebe ili nju zadovoljao. I šta? A ova kaže, ju, pa ja nemam to kod kuće. Ko da me toliko zadovolji? Kaže, blago tebi. A ona je držala nož ispod jastuka. Ova kao da ja ne bi napastvao. Pa nije to... Izvinjam se, ne razumem. Ja se izvinjam. Kakav nož, kako napastovanje ako ste već bili u vezi? Pa ne, glupost, mislim. To su malo ekstremni slučajevi. Šta čovjek sebi može da dozvoli i da uradi, to je za neverovati. I dobro je što neko nema kud da pobegne, da se reši. Ne možeš ti tako lako da izađeš iz braka. Ne da ti čovjek koji živi sa tobom da... Jer to je kao neka organizacija. Ne možeš ti da izdaš to u čemu si. Jer ode glava, ne smeš to da radiš. Po meni bi trebalo da je krivično delo da se žena čisti. Dalibore, što se tiče dece, ti ne smiješ... Nisam razumeo. Vi ste protivnik abortusa. Da, odmah ideš u zatvor. Jel da? Dalibore, nastavit ćemo razgovor, a sada na vezi imamo komunikologa Vladimira Trifunovića.
Prvo, dobar dan, Vlado. Verovatno si slušao našu emisiju i gledao, a ja sam tebe htjela da pitam kako je prevara bilo nekad, a kakva sad? I da li se preko prevare pre možda... Pozdrav svim tvojim gledalcima, nadam se da se čujemo. Da li se pre možda su naše možda bake i deke prelazile preko prevare, a sada mi ne prelazimo? Pa, podaci pokazuju da prevara je danas otprilike rutinska stvar, pogotovo u brakovima. Nekada ti podaci su bili mnogo manji u smislu procenta ljudi koji varaju ljude. Sada su radili skoro istraživanje i pokazali su da skoro 3/4 muškaraca i 2/3 žena je izjavilo da bi prevarilo partnera u braku ako se za to nikada ne bi saznalo. S tim što je trenutno najveći procenat prema tim istraživanjima u Americi, preko 71% brakova je barem jednom u braku prevarilo osobu. Ono što je takođe zanimljivo da 2/3 brakova se odmah završi kada se sazna da postoji prevara. Mi znamo po procentu isto i razvoda, nekada i sada, da je danas procenat daleko veći. U Srbiji je to oko 55%, to smo možda i ranije pominjali u vašim emisijama. Znači svaki drugi brak otprilike se završi razvodom i to je nešto što otprilike uopšte ne može da se zaustavi zato što brak je prestao da bude neka sveta stvar ljudima. Ljudi su sad više tu iz nekog interesa ili upravo ovo dok im nešto odgovara, čim im nešto malo ne odgovara, odmah se ljudi sklanjaju. Naprimjer, moja prababa je mog pradeda čekala 8 godina iz ratova da dođe. Bio prvi Balkanski rat, drugi Balkanski rat, pa prvi svjetski rat i ona nije pomišljala, niti je padalo na pamet da sad ode za drugim muškarcem. To je danas naučna fantastika. Zasnovani traju na osnovu ljubavi između muškarca i žene. Nisu svi brakovi iz interesa ili iz ne znam čega. Ima i takvi, ima i iz očaja koji se sklapaju, ima iz želja se reše mnogo životni neki problemi, ali ima i brakova, ja mislim da je većina takvi koji se sklapaju iz ljubavi. Jeste, ali ajde da definišemo šta je ljubav. Znači, ljubav iz aspekta najveće, najmoralnije knjige Svetog pisma je brinuti o nečemu što ti je dato na dar. Znači, brinuti o svojoj ženi, brinuti o svom mužu. Mi danas imamo veliki problem što većina ljudi neće da brine o svom partneru, ne želi da proba da ga usluži, da mu olakša dan, da proba da se s njim dogovori nešto, nego da kažemo svako tera neku svoju priču i čim dođe do prve neke nesuglasice, odmah dolazi do svađa, rasprava i tako dalje. Mi kad brinemo o našem partneru, a to pokazuju posle i drugi podaci koje su advokatske kancelarije izjavile, kaže da 63 brakova bi bolje prošlo i ne bi došlo do razvoda kada bi se bračni partneri trudili jedni oko drugih. Znači to čak 63% ljudi koji su se razveli kažu, tako da upravo dolazimo do tog suštinskog, a to je da nema te ljubavi, a ljubav je da kažemo briga o svom bližnjem. Ono biblijska bukvalno izreka, brini o svom bližnjem kao sebi. Koja je to definicija ljubavi briga o bližnjem? Ja znam mnogo. Sad, ali nemamo vremena da ispričam ja mnoje definicije ljubavi. A recite evo jednu, evo recite slobodno jednu, ja bih volio da čujem. Pa želja, toplina kad vidim osobu, uzbuđenje kad je vidim, kad je zagrlim, osjećam se ispunjenim, kad je poljubim, mislim da sam na sedmom nebu. To se zove strast. Naravno, ako živimo zajedno, ja ću da se brinem o njoj i ona o meni. Ali nije samo to da se brinemo pa je to ljubav. Mislim, bar to ja tako ne doživljavam. Leptirići u stomaku, nemam pojma, mislim... Da, ta zaljubljenost prerasta posle ljubav. Ljubav je stabilnije osjećanje kad smo svesni svih tih mana koje ta osoba ima i prihvatamo te mane i živimo i dalje, nam je lepo i tako dalje. A to da je definicija ljubavi tako što brineš o nekom drugom, to ajde sve to pismo, ali ima i drugi knjiga. Vladimire, da li je možda pre 50 godina bilo manje prevara ili se možda prelazilo više? Samo ako može se ponovi pitanje. Da li je možda pre 50 godina bilo manje prevara ili se možda više prelazilo preko prevara? Pa je zato bilo manje razvoda? Prvo, bilo je manje prevara. Ljudi su, da kažemo, više se držali tih nekih moralnih principa. Danas, na primjer, mladi u Americi do 25. godine promene preko 20 partnera. Takođe, jedan vid promiskuiteta je postao potpuno normalan, tako da nekada to ženama i muškarcima nije padalo na pamet.
Ovo što kolega Đorđe kaže, leptirić i sve to, to je sve normalno kada vi volite i brinete o svojoj ženi. Hormoni sreće, dragi gospodine Vladimire, nama su ljudskim bićima hormoni sreće jako važni. To nam produžava život, čuva nam zdravlje i tako dalje. Hormoni sreće, da ih ne nabrajam sada. Jeste. E, vidite, i radili su, na primjer, kada se sreća najviše luči, to je tih hormoni, kada se sreća najviše dešava, najviše se dešava kada mi nekom drugom nešto činimo, a nekad primamo. To su radili klasično pridavanju poklona. Mi smo srećni zapravo kad poklanjamo, nego kad uzimamo poklon. Ili smo srećni kad radimo neke humanitarne akcije, kad drugima pomažemo, nego kad nama neko pomaže. To je naučno dokazano. Tako da upravo toga, on, kada nekom to brine... To je samo jedan mali deo, paketa sreće. Minimalan deo koji ste sad naveli. Jeste, Đorđe, ali šta da radimo kad prođe lepota, strast, kad ostarimo ostane, i kad smo zajedno prijatelj, sami? Ostane prijateljstvo, ostane godine. Poštovanje, ostane lojalnost, ostaju tako uspomene je. Zajedničke, tako ostaju je. Deca, ostaju stanovi, kuće i tako dalje. I ta ljubav postoje. Tako da, u suštini, sa jedne strane mogu da se složim da jeste bilo i nekada ranije prevara, samo to se nije smelo ni da se priča mnogo, nije smelo ni da se mnogo o tome zna, dok je sad, da kažemo, to nekako postalo normalizovano i zato imamo sve veći porast i u prevarama, a i u, kako se zove, razvodima. Glavni, od, ne znam, 5-6 razloga, glavni razlog zašto se ljudi rastaju je zbog neverstva. E sad, tu je jako bitno i šta je neverstvo i kakva je definicija neverstva. Većina ljudi misli da je samo neverstvo kada se desi taj neki čin. Međutim, ako opet uzimamo najviše moralne standarde, po Svetom pismu je neverstvo kada čovjek uopšte poželi ženu ili drugog čovjeka u svom srcu. Znači, kada već duhovno o tome razmišlja, a mnogi ljudi misle da to nije strašno, da nije strašno ako se dopisujem sa još 5 žena sa strane ili sa još 2 momka i tako dalje. Naravno, to je sve isto neverstvo. Posle kada se oni vide i kada se nađu, to je samo posle tehnička i fizička stvar. Ali kad čovjek u duši nekog prestane da brine o njemu i da ga voli, da kažemo, počinje početak neverstva. Po vama, Vladimire, da li možda preći preko prevare i ostati u braku ili ipak se razvesti? Tu je već onda kompleksnija stvar, ali, na primjer, mnogo je bitno da li su deca tu. Ako deca nisu tu, najbitnije je da se ljudi lepo raziđu i to je to. Međutim, ako su deca tu, ono što sam ja video kao manju štetu je da ipak probaju da nekako imaju neki odnos zbog deteta. Ne moraju da žive zajedno, mogu da žive blizu, u kraju, kuće pored ili negde u blizini, ali da probaju da budu tu zajedno zbog tog deteta. Nema ništa gore kada se roditelji svađaju i raspravljaju preko deteta. Ja sam vidio više primjera gde, ne znam, otac upiše dete u muzičku školu, majka ga ispiše, pa se preko deteta preganjaju, jedan daje više novca, uči sve suprotno dete od onoga što ga majka uči, na primjer, i tako dalje. Tako da, to je velika problematika i onda u tom slučaju, ako ljudi odluče da ne žele više da žive zajedno i da budu zajedno, najbolje je nekako da ipak ostanu barem nekom prijateljskom odnosu zbog dece. To je ono što se pokazalo u nekoj praksi kao najmanje bolna stvar. Ali to je jako retko. Obično su razvodi stresni, bolni i uvek je neko više oštećen, a neko nije. I obično taj koji je oštećen više pravi probleme, a obično to rade pomoću dece. Tu ste u pravu, isto prema podacima koje sam izvukao pred ovu emisiju, samo 31% brakova ostane u nekom poluprijateljskom odnosu i raziđu se bez ikakvih, kao da kažemo, problema, suđenja i tako dalje. Uglavnom, znači, skoro 70% ljudi ili se svađa. Na ovom uključenju, gospodine Dalibore, vi ste nešto komentarisali dok je Vladimir pričao. Jel se slažete sa njim što je izneo? Pa i uglavnom jeste to što je rečeno, ali ja se vodim ono, ne čini drugome ono što ne želiš sebi. Znači, žene, na primjer, sad će ona da prevari mene s nekim, u stvari one rade to mimo svoje volje na silu da bi kao one to dokazale na drugoj strani da kao pa šta mi možeš, ja sam takva. Znači, ne treba, ako je neko nešto... U smislu dokazivanja. Pa, to je meni besmisleno. Zašto ćeš ti biti gori od onog drugog?
Znači, ti nemoj uraditi ono, evo u mom slučaju, znači, šta bi ja dobio da sam tako navato neku, doveo je ono da, evo sad, kao, to je moja neka. Ili da se dopisujem, ono, pa nema potrebe za time. Ne bi ništa. A mi se nalazimo na kraju emisije. Gospodine Bugarčić, šta bi rekli svima onima koji sada gledaju? Mislite što se tiče mene? Vas. Hvala. Pa rekao bih, prvenstveno ako postoji neko na ovoj planeti ili našoj zemlji ili van naše zemlje, prvenstveno da smeštaj, znači prvenstveno to mi je broj jedan, smeštaj za majku i porodicu i mene kad izađem iz bolnice. Znači, na bilo koji način, nebitna stvar gde, šta, nebitna stvar opremljenost, nebitna stvar, samo... Verujemo da su samo, naš... Samo da, eto, što kaže naš narod stari, kaže samo krov nad glavom i da ne kisne. Verujemo da su naši gledalci ovo čuli, a mi se, dragi gledalci, odjavljujemo. Hvala vam na pažnji i ostanite uz program Happy televizije.